koja je crta karaktera tvog najboljeg partnera iz prošlosti? Wow. Muškarci su postali previše mekani. Da li muškarci i žene mogu biti prijatelji? Ne. Slažeš se s tim da, da je feminizam otrov za žene? Jovane, ne te teme. I toliko su i žene pogubljene. Da, da. U nekim svojim, najčešće paralelnim svetovima. Eto, žena je rekla. Prebiću te. Evo, odlično se namestila sad. Znači, da li postoji otvorena veza? Oštar. Da. Pa znamo što svi šta je oštro. Da. Kada je neko ocrčan. Da, da. A to je, da li bi muškarcu trebalo da bude bitno koliko je žena imala partnera pre njega? Koliko zarađuje? On tebe da pita. Da. On tebe to pita. Možda mu trebaju pare za... Ne, na zajam. Bi pozajmila svom muškarcu novac. Nikad okay. Nemojte da pitate žene kako da ih zavedete. To se ne radi. Zaspala. Sve se žene pored mene osjećaju bezbedno, će spavati. Ima 513 polova. Da. Ja sam čoper. Da idem. Ja sam co-host. Okej, okay, počnemo. Ćao svima ljudi. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Duh i moć podcasta. Epizoda broj, vidjet ćemo koji je broj. Uglavnom, danas su nama dve divne dame. Sada ćemo uskoro da ih predstavimo. Kao i u prethodnoj epizodi, linkove da podržite podcast možete nađite ispod podcasta. Danas je sa nama naš kameraman Srki, tako da njegove informacije možete nađite takođe ispod podcasta. Tu je sa nama naš coach Red Pill, Mister Moćni muški metod Jovan Milodinović. Naravno, ja, Stefan Trišić, imat ćete i moje informacije u opisu profila. I ko želi znači, da podrži podcast, obavezno neka zaprati, neka lajkuje, neka ostavi komentar, neka nas zaprati na Instagramu, imamo Instagram i TikTok takođe. Tako da uskoro će te platforme rasti sve više i više i više, tako da podržite nas, budite jedni od prvih koji će nas podržati. Ok, možemo da počnemo, dakle danas su nama dve divne dame, možete da krenete u ovom smeru, tako smo i prošli put, znači da se predstavite malo o sebi i naravno govorite u mikrofon, pošto sad imamo mikrofone, hvala Bogu. Sorry, ajde možeš ti prvo, pošto tebi bliže mikrofon. Bravo, ja sam Isidora, trenutno sam apsolvent psihologije, imam 23 godine. U slobodno vreme volim da čitam, pišem, družim se sa prijateljima, kuvam. Nice. To, bravo. To je ta akcija. I to bi bilo. Je, znaš sarmu da spremaš? To je ono next level, znaš. Tako a to je next sam level. Još došla do znači samo jaja. Razvijam veštine. Dobro, znam ja skuvam jaja, ali sarma je već. Ok, pošto dating podcast, dakle dating status. Single. Okay. Kako je to moguće? Single. Pa, to je bila odluka. Pričat ćemo posto. Ok, pošto vi nemate slušalice, opominjat ću vas u toku podcasta, nadam se neće gledalci vas mori da pričate u mikrofon. Tako da sad kad ti kad budeš govorila slobodno, uzmi mikrofon ili priđi da pa izgovori. Možeš i one, ti si moćni muški metod. Gentleman. Thank you very much. Možda se predstaviš da kažeš na čisto odakle dolaziš, čime se baviš, koliko imaš godina i dating status. Ćao, zovem se Marijana. Izvini, samo malo bliže. Dolazim iz Barande, kozmetičar. Baranda, Baranda. Baranda, ajmo svi za Barandu, ura. Tri puta ura. Da. I tako. To je kozmetičar, dating status. Kažem u sebi baš. Dating status. Single. Single. Complicated single. Jovane, samo je ga malo paf ka gore. Jovane, crni sine. A misliš to? Aha, okay, ja mislim. Od naredne epizode nadam se da ćemo svi uspjeti da imamo slušalice, pa neću morati ja da ih opominjem. I naravno, tu je sa nama Jovan. Ovu epizodu, s obzirom da se ja brinem za audio, će prvo pitanje postavlja Jovan Miladinović. Okay. Malo pre sam postavio pitanje, sad ću njoj opet da postavim to pitanje. Kako je moguće da si takva i single? I znaš da kuvaš? Pa zato što sam stavila fokus u poslednje vreme, to je poslednje godinu dana, baš na neke aspekte života koji nisu ljubavni. Dakle, fakultet, ovako, slobodno vreme, hobi, prijatelji, taj neki onako basic rečeno rad na sebi. Pa eto, to bi bilo to. Jednostavno nisam kada, mislim kako je razmišljam o ljubavi, razmišljam generalno o vezama, da treba da budeš posvećen u vezi. Da. Nisam imala vremena i generalno nisam želela. Znala sam u stvari da neću biti posvećena toj osobi potpuno i onda nisam želela da ulazim u vezu. Aha. Tako da želela sam da onako sredim svoj život.
da. Koliko može. I... Pa da se ženiš. Dakle, i onda da sad upuštam u ljubavne... Znači, sad si spremna za to? Pa možda. Možda, vidjet ću. Ne mogu da... Sada si spremna? Ne znam. 064, 8, 2. Okay. 23 godine, jel? Tako je, odlično. Da. Ti si single? Yes. Kako je to moguće? Izvini, molim te što te opominjem, samo pričaj u mikrofon. Ne, kako, ti, ne, kako je to moguće? Mnogo je to teško. Šalim se, single sam zato što prosto muškarci više nisu kao što su nekada bili. A kakvi su nekada bili? Pogledalo u mene. Ja joj opominjem za mikrofon. Zato. Ovi koji su mnogo mlađi, mislim da to jednostavno nije baš u mom nekom fazonu. Da... Mm-hmm. A šta im tačno fali? Šta im fali? Mm-hmm. Kultura, znači prvo i osnovno ne cene se više neke stvari koje su se nekada cenile i dobro. Smatram da je sve lako dostupno i da normalne devojke više ono, u fazonu ne mogu da nađu normalne muškarce. Šta bi bio normalan muškarac? Mislim, normalan muškarac. Ko je taj, ovo je zapravo dobro pitanje uvijek za početak emisije, da. Koji je zapravo taj idealan muškarac, to je koji su uslovi koje mora da ispuni? Uslove da ispuni? Pa prvo svoje neke unutrašnje, ono, ne znam, da bude poštovanje, znači i tako u fazonu, nemam pojma. Ajde, opiši mi, opiši. Čekaj, iskoristit ću tvoje reči, izvini. Ti ga nisi nazvala idealan muškarac, ti si ga nazvala dobar kao dobri momci. I možda, dobar, možeš da gledaš to. Znači, šta je, ne mora bude idealan, nego taj dobar momak. Šta je, koji su to kriterijumi? Pa dobro, znači da je vredan. Poštovanje prvo i osnovno prema partnerki. Eto, ostalo može da se progleda kroz prste, ali sve zavisi šta neko može to da handle ili kako već. Da je vredan, okay, znači to je ambiciozan, o tome smo pričali. Mm-hmm. Poštovanje prema partnerki, ok, to je Jovanov, on to koučuje, ovaj kad kouče muškarce, poštovanje je najbitnije. To prvo i, da se malo govori o tome, poštovanje. O poštovanje. Da, to je kao nešto što se očekuje, u stvari ljudi to ne poštuju. Da. A opiši mi tvog idealnog partnera. To je dosta kompleksno. Fizički i mentalno. U redu. Na hijerarhiji. Što se tiče fizičkog izgleda, sad možemo da pričamo o tome kad nekoga vidim prvi put ili na primjer na prvom dejtu na šta stavljam, u stvari šta mi pade prvo za oko. Mm-hmm. Na primjer, to je hod. Mm-hmm. Kakav mu je stav, hod, onda mimika, lica. Isto može biti bitno. A što se tiče nekih, da kažem, za veze i vrednosti. Dakle, trebalo bi da imamo slične vrednosti kojima ćemo se voditi kroz život, mm-hmm. da bude verovići čovek. Također, je li to poštovanje, vredan, apsolutno. Si rekla verujući čovek? Da. Misliš kao da veruje Boga? Da, zato što i ja verujem u Boga, tako da mislim da na taj način možemo da... I believe in Jesus. Tako je, zato što je moj život na taj način oblikovan. I onda ako on ne veruje, jednostavno je ateista, na primjer ne poštuje nice. To, onda mislim da ne možemo da se slažemo i da ne može da me prati. Na primjer, ja postim. Apsolutno, da. I onda trebalo bi da je to neko ko može da to isprati. Da. Dalje, šta bi bilo tu bitno? Da što se tiče fizičkog izgleda, aha. To nijedna od vas da nije spomenula. Vratio bih vas na to. Može ponovo Marijana. Kod mene, na primjer, kod mene lično, važno da je harizmatičan, elokventan. Dobro. Prosto, da li je viši od mene ili niži? Oh my god. Znala sam. Mislim, ne igra ulogu, lepota. Dobro, samo da liči na nešto normalno. Sreća. Seci, pa još po jednu. Ne mora da bude fizički, da kažem, objektivno sad privlačan, ne znam kako. Naravno da svaka žena voli da vidi lepo građenog muškarca koji ide u teretanu, brine se o sebi, ali jel, šta to znači što on ide u teretanu? To znači da ima neke zdrave navike. Ne mora teretana, bilo koji sport. Dakle, da razmišlja o svom telu, da se ne bavi samo. Da bude zdrav. Tako je. Jer šta će meni neko ko ne voli svoje telo, ko ne razmišlja o svom telu sutra, o svom zdravlju, jel, u budućnosti. Da.
ne treba mi muškarac koji će po ceo dan da sedi i da ono scrolluje po Instagramu ili po mrežama i da se bavi ne znam čim. Dakle, to je neko ko ima... Lenština nam ne tako treba je, lenštine. U životu. To je užasno. Isto i za žene, ali naravno i za muškarce. Također da bude duhovit. Znači, da strašno je i za muškarca i žene, za žene da budu pored osobe koja je namćor. Da. I koja će, onako, ako je sve teško, da onda pored nje bude još teže. Da, da, da. Tako nice. Da bravo. Mislim da je to bravo. Dosta bitno. Bravo, bravo, bravo. Znači da imate taj vibe. Znaš šta ja mislim da se desi? Ona je pogledala prvu epizodu koga smo mi najviše hvalili. I onda... Nemoj da šalješ. Sigurno je to. I onda je bilo, pa znam, čekaj, Mirjana su najviše hvalili. Znam tačno šta ja pričam. Referat prvo napisala i sad. Šala, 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 šala. Ne, iskreno. Ne, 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 čulo se to da je iskreno rekla. Što se tiče, znači, rekla si za izgled, nisi rekla ništa specifično, opet si ušla. Sad kad bih razmišljala o momcima koji su se meni dopadali, ne postoji nešto što im je zajedničko. Jednostavno, nije mi toliko bitan fizički izgled. Jovane, samo ne morate toliko te da znam da je jedno i drugo zanimljivo, ali ne morate. Oj, please. Dobro. Sad, da li je plav ili crn, nije, mislim, ne gledam to na taj način. Ako vidim plavog dečka i sad kao, a dopade mi se lupom crni, neću s tom ni rizati. A dopade ti se više crni? Ne, ne dopade. A ne, okej. Okay. Pošto do sad se to, sve devojke to rekla, što je zanimljivo. Dobro, to je u Srbiji ono zanimljivo. A za izgled ti nisi ništa rekla? Specifično, rekla si da je harizmatičan, što svi nije izgled, može da bude harizmatičan i ono lik koji nije fizički privlačan. Pa dobro, ne mora da bude baš toliko fizički privlačan. U suštini, zavisi koga šta radi. Mm-hmm. Ali, opet kažem, ne može baš da ne liči. Dobro, često i lik koji je puniji može da bude poprilično harizmatičan i da se to isto zanemari, jel? Da ili u tom slučaju ne? Znači, često likovi koji su malo puniji, oni uglavnom imaju dobro smisla za humor i uglavnom se onako... Pa nisam sretala. Nisi sretala. Znači, mislim da treba da pričamo i o energiji. Znači, može da bude i dečko prelep i zgodan, ali da nemate neke energije između mene i njega, na primjer. Tako je. I onda, ali, na primjer, evo, verujem da si ja želao da kažeš da momci koji su možda puni i koji imaju, da kažem, dobru priču i da su duhoviti, da ne prolaze dobro kod žena. Na primjer. Da sam to hteo ja da kažem. Da. Ne, nisam. Rekao sam, pošto ste rekli da je harizma, onda sam u suštini moje pitanje je bilo, pazi samo malo kada ga treseš, da ako je dečko već puni, da možete da zanemarite taj fizički izgled ako je harizmatičan. Absolutno, ali hoću da ti kažem da je fora i da, znači, mora da postoji ta neka hemija između dve osobe. Nije dovoljno samo ono što, mislim, što vidiš. Mm-hmm. Jednostavno, ili... mislim, ali nisam, nije ni da mislim da, da na primjer, postoji samo ljubav na prvi pogled. Dakle, hemija može i da se razvije. Apsolutno. Ali je to nešto što privuče pažnju prvo. Da li postoji ta neka varnica, da li se razumete, da li jednostavno, vibe. Da. Reci mi, šta je za tebe deal breaker? Šta je za tebe turn off? Kao za vezu? Ne, za bilo šta. Za bilo kako ponašanje muškarca. Aha. Ne volim, ja ih zovem mlohave muškarce. U kom smislu? Fizički ili po ponašanju? I fizički i po ponašanju. Ali šta mislim pod fizički? Znači to mlohav. Ne da ima višak malo kilograma ili ne mora ni malo da ima višak kilograma, nego jednostavno da mu je to tako neko držanje onako da je oklembeš. Da je letargičan. I na ženama, ne samo na muškarcima. Dakle, mora da postoji neko čvrsto držanje, da jednostavno ima samopouzdanje. Ali da to ne bude ono lažno samopouzdanje, jer je on to video kod Tejta ili je, ne znam, pročitao u popularnoj psihologiji kako bi to trebalo da izgleda i ide, ono, ostvario je, to jest ispunjava korake koji pišu u nekim knjigama, nego, na primjer, lupam, voli da... Što se ne, gledam live i neki lik koji se uvredio je rekao, kaže, šta je ovaj navalio na nas punije bijega kompleks? Mislim, ja nemam, pa bi ja imao kompleks, ja sam poprilično fit, čak i iznad proseka. God level. Ali u suštini, moja poenta je zapravo bila da sam ja hteo da naglasim momcima koji jesu puni da je harizma i ambicija iznad fizičkog izgleda. Da. Ali u suštini ti ako si ambiciozan i radiš dovoljno na sebi, vjerojatno nećeš biti puni, ali ako jesi, bilo da ti je, da si prirodno malo tako jači ili da jednostavno
šta god ne radiš na tome, ako imaš harizmu i ambiciju u drugim sferama, vjerojatno će se to zanemariti. Tako da je moja poenta bila plus za punije likove, neko što je lik kaže da sam navalio na njega. Dobro, na low IQ ljudi postoje, tako da. Da. Dobro, izvini što sam te prekinuo, nastavi. Ta mlohavost psihička dolazi iz neispunjenosti. Dakle, ako ti ustaješ kasno ujutru, naprimjer, mislim, svakome se desi da ustane kasno ujutru, ali da ti je to rutina, na to ti se svodi život, da se onako vučeš kroz život, da nemaš neku... Da nema drive. Ideju, tako je, znači, da nemaš razlog, da kažem, zbog kog živiš i da si jednostavno živ u smislu... imaš prijatelje, krećeš se, ideš na neka kulturna, na primjer, događaje, imaš neki hobi, tako da, to je onda, ako nemaš sve to, to je mlohavost, jednostavno si nezanimljiv, imaš, često takvi ljudi često imaju neku negativnu energiju u sebi, zašto su nezadovoljni. Kao da oduzima, ja? Tako je, mm-hmm. I to strašno utiče na drugu osobu, to nije samo, ta mlohavost ne utiče samo na emotivnog partnera, nego na bilo koga koji je u njegovom okruženju. Da. Tako da je to nešto što je meni užasno. Jel si primetila su ti ljudi uglavnom ateisti? Nisam razmišljala o tome. Ne. Pita ih sljedeći put da li verujete u Boga. Da. Dobro. Is your Lord and Savior Jesus Christ? Da. Vidiš kako će da odreaguju na to. Da se kažu, da. Dobro, šta je za tebe turn off deal breaker? U mikrofon, Jovane, please. Šta je za tebe turn off deal breaker? Pa eto, ali prosto takav čovjek, da kažem, da se nadovežem na njenu priču, mlohav, mislim da i da pročita bilo šta i da upotrebi bilo šta, ništa to ne može na duge staze. Jednostavno, takvi ljudi su takvi, šire negativnu energiju. Da. I mislim, a šta je suprotno od mlohav? Kako bi ti opisala tog koji nije mlohav, koji je, šta bi, kako bi ga nazvala? Pa nemam pojma. Možda oštar? Oštar? Da. Pa znamo što je, svi što je oštro. Da. Kada je neko odsečan. Da, da. Pa možda... Možda tako. Pa ne znam, ne želim. Otresit? Da. Pa, na primjer, ja sam otresita. Možda takav, možda takav muškarac. Pa, na primjer, da. Može, što se mene tiče. Koja je crta karaktera tvog najboljeg partnera iz prošlosti? Najbolja crta karaktera? Da, najboljeg partnera. Dobro pitanje. Pa, znaš kako... Nije bilo najboljih, svi su bili loši. Ne, nije tako. Ja znam. Nije bilo sigurno, pa jedan barem. Pa ne mogu se pohvalim da kažem, nisam nešto bila... Imala sreću u ljubavi? Pa ne želim da se žalim, ali jednostavno ne bih znala. Sad ide ono pitanje za obje, ono moje pitanje. Idemo u... Ono moje pitanje. Samo pre nego što ti kažeš još nešto sam se setila. Mm-hmm. Bude porodičan čovjek, to mi je sad palo na pamet. To je jako važno, ja? Da, to mi je sad palo na pamet, zato što ja, mislim, sve ovo što pričam, polazim iz sobstvene tačke gledišta i ono što mislim da ja, da kažem, razvijam kod sebe i što se trudim takva, kakva da budem, tako nešto tražim i u toj drugoj osobi. Da. Mnogo volim da provodim vreme sa svojom porodicom i bitno mi je da i ta druga osoba takođe, mislim, naravno, ne znači da on, bože, možda i nema porodicu, jel, ali jednostavno da ima, da želi, da uživa na tim, da kažem, mislim, da uživa u vremenu sa svojom porodicom, da. Imam jedno iskustvo, bio sam u tramvaju, vozio sam se i iza mene bila neka devojka i ja sam u tom trenutku zvao majku i pričao sam s majkom, regularno moj razgovor s majkom. Nema da lupaš samo, kad spustiš uko, lupaš. Nakon toga je ta devojka, kad je čula taj razgovor, me onako gledala vrlo, vrlo zanimljivo. Što mi nije bilo jasno, znaš, pa sam posle s prijateljima analizirao zašto me tako gledala. Tako da, eto, da, svakako što kaže u kumu, onaj ko ne provodi vreme sa svojim porodicom ne može biti muškarac. Dobro, pitanje za obe. Ja sam večeras Baba Roga koja upozorava ljude ne lupaju dok ne bude svima da slušaju. Dok ne naviknemo. Pazite, znači kad udarite kabal ili stalak, to se sve čuje, tako da što manje drnate to... ali možete budete ekspresni. Ja znam da njoj sam namestio, da, držio i ti pošto ono morala. Ja sam njoj namestio najbolji, tako da ona ne mora. Da, nju ne opominjem, ali još što je vas dvoje. Elem, da li se desio nekad muškarac u tvom životu da te onako oduvo s nogu? Evo, imali smo slučaj. Ovo je dobro pitanje. Da. Da. Šta je uradio i kako se ponašao i kakav je bio? Bio je dosta siguran u sebe. Uh-huh. Imao je hobije, interesovanja. Bio mi je interesantan zato što ja nije samo muškarce, volim i prijatelje i ljudi koji su mi u okruženju da budu načitani, ali ne moraju to ključno knjige da budu, nego jednostavno da budu obrazovani, da
da imam šta da čujem od njih. Volim da budem u okruženju ljudi od kojih kaže, mogu nešto. Kaže da budu načitani Srki. Da, i odmah valj, to je to. ali on nije ni tu, tako da. Da, super. Ti si taj materijal. Da, dobro. Da, mogu nešto da naučim od njih, da čujem. Volim da razgovaram sa ljudima. Ovo mi je prelepo zato što možemo da, ako imamo i različita mišljenja, možemo da razgovaramo o tome. Apsolutno. To stvarno volim. I onda i taj, ta osoba, dečko, koji mi je bio dosta interesantan, je bio tako. A što ste prekinuli? Nismo ni bili zajedno. Zašto? Bio je previše sjajan. Ne, nije. On nije preuzeo inicijativu. Nije to bio previše način. Ne. Nije to bila samo, nije bio samo jedan momak koji je imao to sve. Ja sam stvarno sreća momke koji su predivni, koji su normalci, koji su dosta i perspektivni i načitani. Ali nećeš biti s njima. Jedno je da li te privlače ljubavnu vezu sa njima ili ne. Znači, to ne mora, razumeš, to što je on sve nešto, ne mora friend zoned. Da. Okay. Čak da bude ni samo prijatelj. Znači, jednostavno, to može da bude samo osoba koja postoji u tom trenutku u mom životu i više ne. Dobro. A šta, moje pitanje će biti vrlo, vrlo direktno i konkretno. A to je, šta te onako nadraži prema muškarcu? Ono, šta te okine? Nadraži. Da. Sedite YouTube, nastavljamo na Ramblu i na... nego, šta te okine da ti kaže, wow, kakav muškarac. Znači, i da te privuče na muško-ženski način. Znači, pričamo konkretno. Ne pričamo o čitanju sad. Dobro, da ima stav, to što ona rekla, harizma. Frame. Tako je. Mm-hmm. Da je markantan. Volim markantni muškarac. Mm-hmm. Da je markantan i da ima inicijativu. Da ima inicijativu, to je to, tačka. Lider. Malo pre si rekla da ima energiju za muškarce koji gledaju energija ili vibe, ili kad žene kažu energija, vibe, da nije creepy ili tako dalje, to znači, to je game. Da. To je game, a ovo što si ti rekao da ima stav, to je frame, tako da. Frame, game, money status. Muscle game. Muscle game, da. Frame. Tako da, to su Jovanovih četiri core principa. Tako je. Može po srpski. Evo ovako. Frame je stav. Mogu ja da kažem. Frame je stav, game je... Prašno to korišćenje. Evo ti... Sad idem na srpsku sad. Da prevedem na ženski, evo lako. Znači, na ženski jezik. Pa na ženski srpski, tako je. Znači, na ženskom srpskom jeziku, frame, game, money i... Šta si rekao? Muscle. I muscle, znači muscle je da je fit, što si rekla. Fizička forma. Fizička forma, da je spreman da čuva svoje tijelo. Game je to dobar vibe, dobra energija. Da. I da je duhovit, to je isto game. A money je biznis. Money je da je ambiciozan. To je opet ženski, u prevodu to na srpskom znači da ima money. I šta ima još? Frame, da ima stav, da drži do sebe. Okay, tako da mogu da objasnim stručno. Naravno. Prva stvar je da muškarac fizički vežba. Mikrofon, please. Ako ne bude vežbo, odnosno vodi račun o svom telu, i mislim, moram da naglasim i higijeni, između ostalog, ako ne bude vodi račun o svojim finansijama, ako ne bude napredovao, kako će onda brinuti o tebi? To je jedna stvar. A druga stvar, žene žele muškarce koga druge žene žele, a drugi muškarci žele da budu on. Tako da, ono da bude lik koji je atraktivan, a s druge strane da nije samo atraktivan, da nije neki barmen. Mislim, poštovanje barmenima, ali... Zapravo barmeni dobro prolaze, ali oni uglavnom imaju gej. Na kratak rok, oni su one night stand. Ali u suštini da ima intelekt, ali i da ima i fizičku privlačnost. Tako da je to. I onda kad sva tri ta aspekta pokrije, treba dosta rada, ali se, verujte mi, isplati, onda dobije taj stav. A to je, baš me briga ko šta misli, baš me briga šta ko kaže, ja idem, radim šta ja hoću. Da. Inače, fizički izgled za muškarca je 90% fitness, tako da fitness, grooming, stil, tako da čak i ako si se rodio ne nešto previše privlačan, možeš da središ 90% toga, a to je tek treća po bitnosti ili četvrta, tako da nemaš izgovor. A nema kraja, kao žena rodio fizički neprivlačan, onda ti je malo izazovnija priča. Tako je. I da dođu kod tebe. Obavezno. E da, još jedna važna stvar za muškarce, moraju da znaju da se bore, tako da ninjutsu klub kuđi dođe. Ninjutsu klub kuđi dođe, pišite i ono za ninjutsu. Za trening. Pitanje, a sad pošto ste rekli šta je to što muškarac treba da ima, a šta je to što žena treba da ima? Ajde ovako, čit se pakitu. Ko će prvi? Se buga. Šta je to što žena treba da ima? Znači, vi ste opisali vašeg idealnog muškarca, a sada ono što nas zanima... Kako je idealan? Mislim, taj željeni, dobar momak. Voljeni. sad, ono što je jako bitno, što ja volim da pitam žene i kad dođe da rade coaching ili peat sa mnom ili bilo šta, ako im je problem baš sa vezama, ovo mi je jedno od najdražih pitanja. Šta taj muškarac kog si ti opisala,
znači taj harizmatičan, ambiciozan, fizički, da je privlačen i tako dalje, šta on želi da ima u ženi? Možeš ti prva, pošto ti malo pre, pa sad ti. Šta želi da ima u ženi? Tako je, šta on želi da nađe u toj svojoj ženi, koja je sad iz njegove perspektive idealna? Znači, šta taj muškarac želi u idealnoj ženi? Mislim da partner, da kažemo i bivši jedan partner, mislim da je spoznao te neke, ono, da smo se našli i da prosto, ono... A zašto je bivši? Vrlo... Ako ste se našli? Vrlo... Ne mogu da ti odgovorim. Vrlo je... Ono, delikatesno pitanje. Jeste, baš. Dobro. Ali ništa, ono, emocije, ništa, znači, u tom nekom, ono, da. Nego neke skroz druge stvari. Dobro, dobro. Ali, mislim da ljudi se, nađu se ljudi i, pa verovatno domaćicu. Domaćica. Na prvom mestu. Nice. I bitno za svakog muškarca da je pun stomak. Da, da zna da kuva. Da. Pa da, na primjer. Sarme. Dobro, sarme, da. Ne mora sarme, može barem biti. Jaja. Da, ali, barem jaja. Ali i to na vodi. Da, to. Čuš proključa. Ima ko ne zna i to da spremi. Naravno da je dobra majka. Znači da voli decu, da. Porodice generalno. Potičem iz dobre porodice. Isto tako želim da je moj partner iz kvalitetne porodice. Mm-hmm. Znači da se znaju običaji, ono, mislim u smislu... Tradicija. Tradicija, tako je. Znači, poštovanje i mislim da takve partnere i privlačim, ali neke druge stvari se uvek tako da. Dešava. Dobro, znači da je domaćica. Šta još? Dobro, znači... Dobra majka. Domaćica, ali dobra majka. Nešto što je najbitnije. I naravno, sad koliko se prašta uspeh ženin, ali ako je prava... Misliš finansijski uspeh? Naravno. Da, da, da. Dobro, mislim... Tu više žene ne praštaju. Da, da, u smislu da kad je žena uspešna finansijski, ona zahteva da muškarac bude uspešniji i od nje. U pa tom zato da. Što su muškarci u tom nekom možda ne znam za vas. Mislim, ne mogu da pričam. Šta si rekla, da? Izvini. Da li prašta ili ne prašta? Mislim da ne prašta muškarac. Baš... kada je neko zato što polaziti iz pretpostavke da od pretpostavke da muškarac o kom govorimo ili generalno da su muškarci da primaju veća primanja od žena. Tako je to uvijek bilo. Ne mora da bude to situacija. Ako je... muškarac ima manje primanja od tebe, da li bi bila s njim? To jest, izvini, ajde prvo ti pošto sam samo. Samo koja je bila moja poenta da to, ona je mislila da muškarci ne praštaju ženi njenu zaradu u kontekstu da oni imaju možda manja primanja, jel tako? Da. I da to uspeh, možda... To onda remeti njihovo samopouzdanje. Razumiješ? Ok, evo sad pitanje za tebe. Znači, ako bi muškarac imao manje primanja od tebe, to jest manje zarađuje, manje financijski uspešan, da li tebi to smeta? Ne smeta mi. Ne smeta ti. Bila bi sa muškarcem koji manje zarađuje tebe. Pričam za brak, ne ono kao da, za... Da, ako sam se zaljubila sam se dugoročno. Jer ne znam baš sve u njemu, ono, pa i tu finansijsku neku stranu. Znači, momci ne jer otkrivajte. Ne pričam nikada u finansijskoj strani. Čuti, brate, koliko god imaš, čuti. Dobro. Koliko god nemaš, čuti. Da, to je stvari, da. Ne priča se u finansijskoj strani, ali prosto, ono, ne znam. Dobro, a ti da li bi bila sa muškarcem koji manje zarađuje od tebe? Zbog njega ne bih bila. Znači, ko tu manje pravi? Kako misliš zbog njega? Znači, štediš ga da ne pušim. Mislim, ok, ali ako njemu to ne smeta uopšte? Da, ali na duže staze... Kome više smeta to, ženi ili muškarcu? Što muškarac manje ima zarađuje od žene? Ako žena ima dovoljno sredstava, zašto bi njoj smetalo, mislim, što on ima manje? Razumeš? Mislim da pre njemu smeta iz tih nekih, ajde da ih nazovemo ego razloga, što ona ima veća primanja od njega. Jovan, hoćeš ti je prokomentariš ovo? Muškarci ne gledaju status žene, ali žene gledaju status muškarca. Znači, žene idu samo sa muškarcima koji su njihov status ili viši. Na kratak rok to nije bitno toliko, ali na dugi rok
itekako bitno. Pogotovo kad muškarac zarađuje manje od žene. To ženama itekako smeta, tako da... A hoćeš da mi kažeš da ženama, da muškarcima ne smeta? Da, naravno da smeta i muškarcu kada, mislim, muškarac treba se osjeća moćno, ali ako njegova primanja nisu dovoljna ili više nego dovoljna, on se naravno ne osjeća moćno. A to je ono što sam rekao. Da, slažem se oko toga, ali kažem samo da i ženama smeta kada muškarac zarađuje manje od njih. Apsolutno. Ja kažem da mislim, ne smeta, ali iskreno mislim da je ovakva situacija više smetala muškarcima nego ženama. Ako ona ima dovoljno za sebe. Da. Razumeš? Da. Stop the cap. Dobro. Okay. Imaš neko pitanje sad dalje? Možeš, ako si nadovezao, slobodno tvoje pitanje bude, naravno, dok ja gledam vama. Dobro. Šta ako vašeg partnera želi baš dosta žena? Šta, kako se vi odnosite tu? Kako se on ponaša? Da li je to plus? Mislim, kako se ponaša u tom nekom minus trenutku? On se ponaša... Ja ono mikrofon, please. On se ponaša neutralno. Prebiću te, šalim se. Dobro. Ti si vrlo agresivna žena, udarila me 5 puta. Pa, da, meni je rekao to što je opominje za mikrofon. Na bilo koji način ugrožava, ali ako on daje povod za to, jedno je jasno. Ne, on samo postoji. Pa postojim i ja. A ne, nego on postoji pred tim ženama i on ne reaguje, uopšte. Postojim ja pred muškarcima. Dobro. Zavisi kako ko prođe. Da, misliš da su muškarci i žene jednaki? Da. Okej, okay, vaši. Dobro. Ti? Znači, tvoj partner je neki koga dosta žena želi? Da, vraćam se na ono što smo prvo rekli, a to je poštovanje. Dakle, kako se on ponaša u toj situaciji? Meni je veoma jasno, znači kao što muškarci vide kada uđu sa lepom devojkom u prostoriju, da se momci okreću za njom, da je gledaju, odmeravaju žene, to verujte mi žene vide. Žele? Da. Da. Rekli si žene? Pa ne, i žene. A, da, žene. Druge žene, mislim. Aha, da. Jasno. Da. Tako da i mi smo jako svesne, to jest veoma svesne toga da je muškarac koji je pored nas privlačan, ako imamo tako privlačnog muškarca. Da. Sve zavisi od toga kako se on postavi u toj situaciji. Dakle, da se meni ne dopada to što on tako privlače, ja ne bi bila sa njim. Zato to da ja sam svesna da je on lep. Da ima neku vrednost. Da ima vrednost i naravno da će to prepoznati i druge žene. Da. E sad, ono što može da bude prekid sistema u tom slučaju jeste kako se on ponaša u toj situaciji. Da. Dakle, da li on odgovara na te, na ta, da kažem, sviđanje. A ne, a šta ako su mu samo tu drugarice? Pa to znači da ja imam svoje drugare oko sebe. Ne, ali samo su prijatelji. Da li muškarci i žene mogu biti prijatelji? Da. Kako to misliš? U nekim slučajevima, da. U kojim slučajevima? Imam samo jednog prijatelja i postoji i u našem društvu izreka muško-žensko prijateljstvo ne postoje, samo taj moj drugi ja, da. Kakav je taj muškarac? Pa ili je načitan? Brat. Brat i sestra. Ali fin? Ih, jadan lik. Da? Previše fin? Ne. Ali ima neke granice? U kom smislu granice? Pa ono, ponašanju, ono, možda uradiš šta god hoćeš s njim. Ja ne radim sa njim šta god hoću, ne gledam ga kao objekat. Dobro. Da mogu da se tako ponašam. Dobro, šta misliš o rečenici? Žene su objekti lepote za muškarca, aha, a muškarci su objekti uspeha za žene. Teško pitanje. Da. Samo teško pitanje. a kako misliš šta mislim? Pa kako ti to reakciju izaziva? Šta ti to izaziva? Pa, okej. Okay. Misliš da je tačno, jel? Da su žene objekti lepote, a muškarci za žene objekti uspeha. U kom smislu uspeha? U smislu finansijskog, društvenog, uticajnog. Statusnog. Pa dobro, mislim da je to pojednostavljivanje stvari. Pa dobro, keep it simple. Dobro. Složila bi se. Složila bi se. Okej, okay, ti? Okay, cool. Da, naravno. Okej, okay, ti se slažiš. Zašto? Kakve žene, Stefane, svaka čast. Znači, samo najbolje žene dovodim u misiju. By the way. Pisalo mi je, ima dosta prijava. Ko žele da se prijavi, by the way, do devojaka, pošto pogledalo dosta ljudi podcast. Prvo, ko se nije subscribe-ovo, znači, trenutno ima određen broj subscribera, više od 90% ljudi koji su gledali emisiju se nisu subscribe-ovali, tako da subscribe-uj se, a gledao si cijelu emisiju, znaš da jesi. E sad, sljedeća stvar, žene, devojke koje gledaju emisiju, koje žele da se prijave, posebno ako se vaše mišljenje ne poklapa sa njihovim mišljenjem, u smislu kao, ne, ja mislim skoro je supretno, ja bi njima rekla, molim te, želimo dođiti u emisiju, zato što pisalo mi je... Zavite nekog muškarca, mislim, jeste da ste vas dvojica, ono...
Dovoljni smo mi. pisali su mi neke devojke, u fazonu su bile kao, ja gledala sam prvu epizodu, ja se ništa sa njima ne bi složila, u smislu sa devojkama kao, ali vi ste mi okej, okay, i obrnuto, ja se ništa s vama ne bi složila, a ni sa njima kao, ili šta god. Tako da, to jeste point, nije point da se sve složite s nama, nego da kažete šta mislite i onda da, ali u sredini da ono, racionalno i bez bilo kakve ono, pojma, negativnosti ili šta god, bez frustracije, tako da možete kažete šta god mislite i svačije mišljenje ovdje dobro došlo. Tako da, eto, slobodno dođite. Otvoreni smo za diskusiju i razgovor. Za diskusiju. Tako da, eto, izvini, nastavi, ja sam samo ovo sad, dobro, digresiju. Dobro, ništa. Ali imate vi neko pitanje? Recimo, koje biste vi prvo pitanje postavili muškarcu na prvom dejtu? Možeš u mikrofon, Jovan. Koje prvo pitanje biste postavili muškarcu na prvom dejtu? Gde si, kako si? Da, a daj nešto. Znaš šta žene najviše mrziš? To je prvo i osnovno. Ne, dobro, posle toga. To ne, mislimo ono pitanje. Šalim se. Ono, pitanje. Znači, znaš šta najviše žene mrze da ih pitaš? Jesi oženjen? Jesi razveden? Da. Imaš li dece? Da. Hajšaja. Teška pitanja. Prvo, znaš kao? Ekido. Šta ćeš da piješ, jel imaš decu? Neće ništa onda pije, ajde kući. Jesi oženjen? Ćao, ja sam... Da si oženjen. Ja sam oženjen. Ja to mogu podneti. Izvini. Da, a tvoje? Koje je to pitanje koje žene? Ne, ti sad si na prvom dejtu, zamisli. Prvom dejtu si sad. Ti ja smo na prvom dejtu. I sad, šta mene... Mislim da bi ona pre sa mnom izašla nego s tobom, iskreno. Mislim da bi Marijana pre s tobom izašla. Ja sam mlađi, a ti si dosta star za nju, ona je više, znaš... U pravu si, slažem se. Tako da, stay in your lane. Dobro. Neđeš i mene, nas dvoje mislim isto godište. Pa da, to sam ti rekao. Sam te bila. Da, mora da bude stariji od tebe, šta? Muškarac. Pa, ne mora. Da, se vratimo, da, da se vratimo na ovo. Znači, na prvom smo dejtu. Hipotetički, Stefan. Ma, šal. I sad, ona mene treba da pita nešto posle toga. Ja sam hrišćan. Šta si je, ono. Šta me prvo pitaš? Ja, tako kad me pitaš, mislim, blokada. Šta ti prvo padne na pamet? U glavi. Pa ne znam, to je spontano. Zavisi, mi smo jeli imali neku verovatno konverzaciju pre našeg izlaska, tako da bih verovatno spomenula nešto što mi on rekao o sebi da radi, ne znam, da je bio negde i nešto. Tako. Ovo je naš dobar savjet za muškarce kada odu na dejt, znaš, kao call back, ovo ono. Da, pozovi se na razgovor koji ste imali. Ono, pick up 101. Pa ne, logično, mislim, da ne bi bilo neprijatno. Znaš na koje pitanje ovdje mislimo, pošto je sad ono... Pa, politički odgovor. Mislim, ona pitanja je da ti kao provjeravaš nešto što tebe interesuje. Znači, koje pitanje ti onako kao pitanje, znaš, kao ne to. Da li ću s njim ili neću? To ti je ono zagrevanje. E sad, pitanje koje bi ga pitala, koje ti onako bitno da saznaš. Konkretno. Da. Meni je bitan cijel razgovor. Na primjer, koliko ti je bila prošla najduža veza? Znaš, to žene vole pitati. Ja to ne pitam nikad, zato što me ne interesuju prošle veze. Mm. Stvarno, sa momcima... Ti znaš da si najbolja. Zašto bi me... Nisam izlazila si sa momcima, ja sam mislio da si ti hrišćanka. šala. Nemojte teške teme. Šala. jednostavno, zašto bi mene to interesovalo? Naravno, interesuje me da li je sada u vezi i da li je možda pre, ne znam, dva mjeseca raskinuo, zato što potreban je neko vreme da se oporaviš, ali sad... Da li on, koliko on veze imao ranije, šta je bilo, mislim, neinteresno. Da, mislim da ni njega ne treba da interesuje moje... To je sad sljedeće pitanje, da. Ok, evo ja još jedno pitanje samo. Znači, pošto ti crvena danas, a ja imam crveni mikrofon. Dakle, ko je apsolutno crvena zastava, apsolutni stop za bilo kakvi dalji razgovor sa muškarcem? Šta bi te odbilo skroz? U kom kontekstu? Mislim, to je toliko opšte pitanje. Šta on treba da uradi da te odbije skroz? Šta je uradio neko pa te skroz odbio? Dešavalo se 100%. Ne sjećam se iskreno, ali definitivno da ne znam, da mi kaže da je u vezi trenutno ili tako nešto. Ne znam, sad stvarno mi ne pada na pamet ništa što bi mi sad onako bila kao crvena zastavica. Dobro. Mora da bude, ne znam šta bi trebalo, nešto baš loše. Da, za tebe? Naprimjer, koliko zarađujem? Što se često... Da on tebe da pita. Da. On tebe to pita. Možda mu trebaju pare za... Ne, na zajam. Možda mu trebaju pare za novi auto. Ne, što li istini to zaista? Mislim, eto, na primjer, to mi je ono... Ali nema jel bi pozajmila, da, pozajmila svom muškarcu pare? Molim? Jel bi pozajmila svom muškarcu novac? Bih, zašto da ne. A ako, tipa, u prvih dva mjeseca dejtova, jel bi mu pozajmila? Ne. A tu ne bi. Koliko mora vremena prođe da bi ti tražio... Čekajte treći mjesec. Koliko mora vremena prođe da bi ti tražio pare? Koliko... Zavisi koliko se zaljubiš. Pa ne radi se o zaljubljivanju, ali jednostavno... Jesi čula za Tinder swindlera?
Molim. Jeste čuli za to? Film, Tinder Swindle. Da, znaš onaj lik. Znam kako ne. Čuli ste, to je onaj lik što je zavodio one žene po Skandinaviji i onda im uzimao. Znaš koji je apsolutni gospodar Tindera. Tako. Nažalost. To je to. Ok, ono što sam ja htjela pitam, što si ti krenula da pričaš, jeste, mene ne interesuju njegove prošle veze, kao što ni njega ne bi trebalo da interesuju moje, to jest nisi dovršila tu rečenicu, krenula si, mislim da je ovo nešto rekao. Da. I to je sada sljedeće pitanje. Ovo je dobro pitanje za TikTok, tako da ću da ga izgovorim u kameru, to jest, da li se računa, to jest, da li bi muškarcu trebalo da bude bitno koliko je žena imala partnera pre njega? Nje. Njega, šta se treba kaže. Uglavnom, da li muškarcu treba bude bitno koliko je žena imala partnera pre njega, tako je? Pa mislim da je to dosta individualno. Kakve misliš da muškarcima generalno, ako bi generalizovali, to nije bitno koliko je žena imala partnera pre njega? Da je bitno, s obzirom na to da i tekako vidimo čemu se, ono, koje su goruće teme na, na internetu i da je to ono, body count glavna tema. Ali malo se govori o tome i koji je broj žena sa kojima je muškarac bio. Iskreno, meni, da sad muškarac kaže neki, ne znam kakvu cifru, vi stvarno mislite da bih ja rekla, au, gospodine. Okay, apsolutno, nemoj ti da im pričaš šta su istine tih. Pričaj da one kažu svoje, znači, mislim da šta su istine, šta ti misliš da su istine, ponovo naglašavam, jer je jedna devojka bila rekla, ali vi mislite da ste vi 100% u pravu. Ma ne, mi smo ovdje čovječe da učimo, tako, to zove frame, to zove stav. To će nas naučiti svojom filozofijom. Ne, mi samo želimo da čujemo šta ljudi misle. Ja sam skroz fleksibilan. Fleksibilan. Tako da, skroz rigidan. Što se tiče, da, on je skroz rigidan. Opet si prebacila na to što tebi nije bitno kao ženi. To si već rekla, to možemo posle i tebe da pitam, ali ono što sam ja tebe pitao jeste, da li ti misliš da je muškarcima to generalno kažem, bitno. Rekla sam, mislim da jeste. Okay. Krećem se, mislim, vidim o čemu se govori u društvu među mladim ljudima. To je jedna od tema koja je popularna. Ok, fair. Za tebe sad isto pitanje, pošto ona je rekla isto, ona je rekla da njoj nije bitno sa koliko je muškarac žena bio pre nje. Da li je tebi bitno sa koliko je muškarac žena bio pre tebe? Pa ne znam. Tipa, ako je muškarac pre tebe bio sa 100 žena. Vjerovatno da to možeš da provališ i bez nekog pitanja. Mislim da... ovo je dobro. Znači, po čemu možeš da provališ to? Pa možeš po ponašanju. Svako od nas nosi nešto u sebi. Što... Cool. Znači, ako je on više harizmatičan, nemoj samopouzdan... Nemoj čitati između redova. Ja volim da čitam između redova. I prosto nekako se nikada nisam prevarila. I prosto... Takvi muškarci stvarno mene privlače, a i stvarno provališ da je kakvi, neko, koji su bili sa mnogo žena ili sa malo žena? Žena i koji vole da flertuju i koji nemaju, da kažem, jednu partnerku, nego više partnerku. Ajde ovako, misliš da je muškarac koji je, kako si ga opisala, samopouzdan, ambiciozan, harizmatičan, lepo izgleda, lepo se oblači, tako dalje, da je taj muškarac bio sa nula žena? Apolon. Misliš da je taj muškarac bio sa nula žena ili sa jednom ženom, ili misliš da je taj muškarac vjerovatnije bio sa 10, 20, 30, 40, 50, 100 žena? Pa možda je bio sa 5 riba u životu, ali sa pravim, ono... Misliš na dugoročno mese? Da. Koliko je to realno? Koliko je realno? Koliko je realno? Da je muškarac koji ispunjava sve te uslove. Ima sve kriterijume i bio je samo s 5 devojaka. To je statistički nemoguće. Zašto? Zato što je tražen. Pa neka je tražen. Ok, evo ga pitanje. Možeš ti posle na to da se nadoveže bolje. Za tebe da ne zaboravim, znači ima i ono drugo pitanje, pa ćemo se vratiti, ali ovo je isto bitno pitanje, da ga ne zaboravim. Znači, koliki procenat muškaraca, generalno, vi mislite da je seksualno aktivan? To jest, da ima uspeha sa ženama. Možeš ti prvo, pošto sam malo prišli. Znači, koji procenat muškaraca misliš da je seksualno aktivan? Znači, od 100% muškaraca, koji deo muškaraca je seksualno aktivan? To jest, ima pristup? Lupi, nema veze. Lupi, koliko god ti misliš? 70%. To je mnogo manje. To je dosta, dosta. Naprimjer? Ne znam, stvarno ne želim da govorim o brojkama. A naprimjer, znači, kako ti misliš da je generalno? Lupi, slobodno misliš što god? Neću da lupam zato što nemam dokaz. Da li misliš da je više ili manje od 50%? Pa ne, mislim da je manje. Manje od 50%? Da, zato što, ali isto tako mislim da... Da li misliš da je 5%? Ne znam koji su tačno procenti, dobro. Ali isto tako mislim da i veliki broj žena nije seksualno aktivan. Okej, dobro.
Ok, ni za to ne želiš da kažeš broj, jel? Ne, zašto nemam. Dobro, ok. Kakva su iskustva tvojih drugarica s muškarcima? Jesu zadovoljne, nezadovoljne? Sad, ako govorimo o baš bliskim drugaricama, one baš i nisu zadovoljne. Dobro, na šta se žale najviše? Pa kako smo na početku krenuli u cijelu ovu priču, da nekako ako žele da traže neku dugu vezu... Inače, izvini, molim te, muškarci su, evo moram da kažem, pošto žene misle kad gledaju podcast, koja žena došla do ovde svaka čast prvo, drugo prijavi se, gostuješ, treće, današnji muškarci su kompletni idioti. Znači, ja se čitam komentare ovde. Neko i to da prizna. Kompletni idioti. Tako da ja znam da je ženama teško. Znači, muškarci su potpuno prsli. Ne, potpuno. Ali, ajde da kažem samo da su izgubljeni. Žene, da, izgubljeni su. Ali kompletni idioti. Žene su isto kompletni idioti. Na svoj način. Ali to je više... Jeste osjetili kako kad kažu se žene kompletni idioti kao... To si rekao. A kad kažeš muškarci kompletni idioti kao... Pa kao, okej. Okay, tako da osjeti se, ne smeš da kaži, ne smeš, To misliš na nas dve? Ne, mislim generalno. Aha. Ne, mislim na vas dve. Znači generalno mislim da su ljudi danas pogubljeni. Ali osjeti se kad kažeš za žene, ne smeš kao to da kažeš, kad kažeš za muškarce, kao podrazumijeva se. Ali mislim da treba je pričati i za muškarce i za žene, ali za muškarce se slažem, znači apsolutno, pošto to si i pričao, trebalo bi više da su kompletni idioti. Ja sam čitam komentare ovdje, znači to su baš ono low IQ i low razumevanje svega. Dešava. Tako da, nije zbog toga, nego ono što su mi neke žene skretale pažnju, kao pa i muškarci su ovakvi, vi pričate o ženama, šta god. Mi pričamo jednim i drugima, tako da samo kad kažeš nešto za žene, onda te napadnu, kad kažeš za muškarce, to se prihvata. Okay. Ali apsolutno se slaže, znači muškarci su potpuno pogubljeni. Ali... Stefane, ono što se dešava na ljubavnom planu nama mladima je direktna projekcija društva u celini. Tako je, da. Dakle, ono što se dešava u Srbiji, ali ne samo u Srbiji, mnogo šire, se onda preslikava i na ove manje, sitnije pore. Tako da, koliko su i muškarci, da kažemo, izgubljeni, toliko su i žene pogubljene. Da. U nekim svojim, najčešće paralelnim svetom. Eto, žena je rekla. Da. Ja dobiti najveći ovde. Nije, u prošloj epizodi isto Mirjana pričala o tome. Ali stvarno mislim da muškarci su postali previše mekani, ali po tim ne mislim da su emotivni. Znači, ne govorim o tome. Dakle, njihov pristup neće ovo, neće ono. Svi su, ajde ti nešto organizuj, ja neću ništa, mene mrzi. Znači, pasivni. Ti ljudi, ne samo... Amateri, ne profesionalni. Treba mi žena da mi organizuje život. Tako je, to je grozno. Da. A opet žene sa druge strane, ja sam najlepša, ja sam najbolja. Ja sam jača od muškarca. Feminizam. Ajde da, znaš kao, ja ću sve. Ne. Slažeš se s tim da je feminizam otrov za žene? Jovane, ne te teme. Ne. Zavisi u kom znači, feminizam je kompleksan pojam. Dakle, onaj najgori. Njegovog, pa koji je to najgori? Onaj toksični. Svaki. Ljudi. To nije ni smiješno. To čak nije ni smiješno. Užas. Šali se Jovan se šali. Jovan se šali. Jovane, prestane. Feminizam Jovan je najveći feminista. On podržava da žene budu... Izvini, on podržava da žene budu ženstvene, uspešne, šarmantne, da se lepo oblače i da budu u dobrom braku, da se lepo ude. On podržava sve to što žene vole, tako da on nije on... I onda je kažu mrzim žene. Da, on voli žene. A pola života sam posvetio žena. Potrebno je da se ovo naglasi. Dakle, feminizam je krenuo iz jednih pravih osnova, dakle žene, ne traže jednako sa muškarcima, nego Dobro. Ravnopravnost. I to treba više o tome govoriti. O tome je Vladeta Jerotić govorio, ali to je istina. Dakle, Vladeta. Žene nisu imale prava koje su imali muškarci. Da. Ali to ih imaju znači, danas? Samo sekund. To ne znači da one žele biološki da se izjednače. Rekao sam ti, nemoj ove teme. sa muškarcima. Dakle, to su, uzbiljite se, ovo su, to su odvojeni okay. pojmovi. Ajde, kad smo već došli u tu teritoriju neprijateljsku. Otvorite četvore uši. Što se tiče te teritorije, jel misliš da su žene danas ravnopravne sa muškarcima u 2023. U kojim, dakle, generalno. Sigurno postoji... Kako? Mislim da postoji još segmenta sigurno u kojima bi ta ravnopravnost mogla da se... Gde? Da se... Gde ćeš više? Gde ćeš u nekako? Kaže, gde? To ti je kao ono, nemam di da stojim, daj meni malo. Da. A gde? U kojim segmenti? Pa, na primjer, u sad... Ne znam, ne pada mi sad na pamet. Okay, ako neka žena gleda, može u komentarima napiše. Nemojte samo ono,
nisu plaćeni isto kao muškarci, jer to nije tačno. Da, da, ali... Zavisi u kojim branšama. Dakle, sigurno postoji dalje ta nejednakost. Ne, ne, mogu samo naglasimo. Čekaj samo sekund, ti si već zašao dovoljno u feminizam, moram sad da nas vadim. Znači, fora je sa tim, žene nisu plaćene u određenim branšama ako ne ispunjavaju, to jest ne donose određeni istu količinu vrednosti. Naprimjer, vrednosti, tako je. Naprimjer, žene košarkaši, to je isto čest argument, nisu plaćeni kao muškarci košarkaši. Apsolutno, zato što niko ne gleda žensku košarku. Ali fora ti je da li, znači šta je diskriminacija? Diskriminacija ti je kada ti i Uroš možete da uradite meni isti posao za Facebook marketing, ali ja tebi dam manje para. Znači, to je pitanje da li se dešava. E to se ne dešava. Čak se dešava posebno na zapadu, da oni imaju one pravila da žene moraju budu plaćene isto kao muškarci, da je to kao zakonski, da žene urade lošiji posao, da moraju budu plaćene isto. Jer bi najradije da žene rade bolje poslove, jer imaš ti žene preduzetnice koje su o ovome javno govorile, znači nije da ovo sad ja izmišljam, koje su javno govorile da zapošljavaju muškarce kada god mogu, zato što muškarci uglavnom urade bolji posao, a žene moraju da plate isto. I onda one pokušaju prvo da plaćaju žene, ako ne ide posao kako treba da ide, jer njih zakonski obavezuje da moraju da plaćaju isto, one onda zapošljavaju muškarce. Mogu da okačim ovaj video u opisu profila i u komentaru ko želi to da gleda. Tako da, podaci. Tako da glavna stvar sa tom tematikom jeste ako žena radi dovoljno dobar posao da bude plaćena isto kao muškarac. To se zove jednakost, egalitarizam. A ako žena ne radi dovoljno dobar posao da bude plaćena manje. Znači, i onda jedina diskriminacija protiv koje bi feminizam trebalo se bori jeste da li je žena plaćena isto za podjednako dobar posao koji radi. Ako nije, protiv toga se treba boriti, ja se slažem, ali ako radi lošiji posao, normalno treba da se plati manje. Tipa žena košarkaš, žena futbaler, nikoga nije briga za ženski futbal, zato niko ni ne gleda i zato on ima i manje para. Znači, to je od prodaje karata. Isto za žensku košarku i za slične argumente koji se koriste. Tako da, jednakost nije isto što i privilegija. Ravnopravnost. Tako je, trebalo bi da budu ravnopravni i da za isti posao se svako plati isto. Apsolutno podržavam to. Za istu vrednost koju donosi. Za istu vrednost koju donosi. Da, to se slažem. Da to nije otišlo u neki ekstrem. Daleko od toga. Da li smatraš da bi feminiskinje trebalo da koriste reč ravnopravnost i egalitarizam pre nego reč feminizam? S obzirom da smo sad jako blizu toga da budemo jednaki, ako ja sad hoću da pomerim, znači imaš klatno, ako je klatno bilo vamo, muškarci su najjači i sve oni upravljaju, pa je klatno krenulo se pomera ka sredini, feminizam je bio potreban, znači ti radiš, pomeraš ga vamo, feminizam je ovde. Sada kada je klatno blizu sredine, ako i dalje nastavljaš da koristiš reč feminizam, ti ga onda guraš u ovom smeru i ubiješ ovu stranu. Znači u ovom trenutku kada je klatno blizu sredine, trebalo bi da se koristi reč ravnopravnost i egalitarizam. I onda u tom trenutku, jer ako koristiš dalje istu reč feminizam, što je globalistička, satanistička propaganda, manipulacija rečima, ti nastavljaš klatno, guraš u ovom smeru i onda narušavaš drugu stranu. Kao što vidimo, su muškarci potpuno izgubljeni, uplašeni i sjebani. I to smeta i ženama. Isfrustrirani. Znači ti moraš da koristiš počneš da koristiš ispravne reči, to je da kažeš ravnopravnost nije feminizam, jer feminizam ima u svojoj osnovi fem, znači guraš ga i dalje ovamo. Ako hoćeš da kažeš ravnopravnost, svi smo jednaki po prilikama koje se vam date, znači onda držiš klatno u sredini. Pa verovatno, mislim, zašto se zove feminizam kao pokret? Zato što pokreće dakle, žene da se bore za svoje prava, jel tako? A sad, trebalo bi sad to što si me ti pitao je onda da se istovremeno, nije mi jasno stvari koji bi pojam onda bi to bio, šta bi onda značilo? Ravnopravnost, egalitarizam, jednaki svi. Ali feminizam je po prilikama. Jer gle, mi ako smo svi jednaki, mi ako svima daš $1000, svi smo jedni i svima kažeš daš iste prilike. Neko će da završi sa više, neko će da ima više, neko manje, neko srednje. Ako daš 1000 ljudi $1000, to su zapravo radili eksperiment kada su beskućnicima davali novac. Posle određenog količine vremena, beskućnik i dalje spadne na istu količinu novca. Znači, nije da je samo njega ubio sistem i neravnopravnost, što se slažem da treba se boriti protiv monopola i čega god, znači da svi imaju priliku da uspeju i da oni koji mogu da dođu na vrh, da dođu na vrh svojim radom, znači treba da postoji ta prilika, ali definitivno postoji ona količina istine u tome da kada kažeš ljudi koji su na vrhu, su delom zaslužili da budu na vrhu. To jest, znaš ono kao, to ti postoji ono uverenje koje sad sve više se širi, kao svi bogati ljudi su zli. Mislim, ja nisam bogat, tako da bi ja trebalo isto to da govorim. Ja nisam sad ono milijarder da ja sad njih branim. Ali postoji činjenica da su bogati ljudi tu zato što su doneli više vrednosti svetu. Zato što su izuzetni. Bill Gates je ja isto nikoga ne volim, ja ga ne volim, mislim sad su svi videli šta je radio, tako da. Ali činjenica da je on postao bogat tako što je napravio Windows, koji mi svi svaki dan koristimo. Sad da li je ukro, šta je već priča, nebitno, ali on je to plasirao, napravio jedan od najboljih sistema, svi ga koristimo, i on je zbog toga obogatio.
Znači, nije on zao zato što se obogatio, on je samo tu dospeo svojim radom. Tako isto, znači, u današnjem društvu, ako žena radi podjednako dobar posao, na primjer, na fakultetima imaš baš dosta žena programera koji sad studiraju to. Ne. Niko ih ne sprečava. Znači, kao da je tu nejednakost. Malo je falo u Americi da žena postane predsednik. Znači, to je to. Oni su već tu. Samo je stvar ko će tu da bude, ko će da bude bolji. Znači, tako da ja ne vidim da je neka nejednakost, da neka nejednakost postoji danas. Ali ti pod feminizmom imaš različite pokrete. Dakle, feminizam nije postao kao jedna struja. To su postale razne struje. Mm-hmm. Da. Naravno da su postale i one pogrešne i one dobre. Mislim, sad, šta misliš o frazi kill or all men? Vidi, nijedan ekstremizam ne podržavam. Okay. Amazonke, ne. Znači, nije u tome stvar. Ima jedna odlična knjiga. Mislim, Amazonke, je stvarno, je to stvarno tako funkcionisalo, jesu? Pa, postoja se. Da. Ubijali su muškarce. Rat polova knjiga. Sjetit ću se kad budem došla kući pa da jest, komentare. Jest. Gender odlična, Wars, znam. Odlična knjiga. Ali mislim da je srpski naš autor. A, okej. Okay. Tako da možda sam onda lupila naziv, okay. Sjetit ću se, ok. Ali dobro ovaj, oslikava šta će da se desi u jednom društvu, ali to je više na globalnom nivou, ako taj ekstremizam zavlada. Dakle, ne treba da se... Ricky Morty to dobro odradio u jednoj epizodi. Kao muškarci su svi žive dole, ispod. Jesi gledala? U zemunicama. Žive ispod na zemlji, to jest nisu u tom nekom dvorcu i oni su svi ovako, u ovom fazonu. Uga! I njima žene tamo žive u tom nekom dvorcu. Znaš, njima bacaju seks robote i onda oni jevu seks robota, a seks roboti imaju utrobu, okay. Matericu i onda rađaju decu. Su mušku decu, oni bacaju im nazad dole, oni ih pojedu. Kao. A žensku decu, ili šta god, a žensku decu idu gore na taj dvorac. Da, ali je užasno to predstavljeno sve. A to je taj ekstrem. Da, jeste. A šta mislite o tome što žene ismejavaju ili ponižavaju muški seksualni nagon? U smislu, ti si nezreo, ti si, ne znam, neizlečiv. Znači, moramo da budemo to jasni i koje su to žene koje to rade. Dakle, kao što znamo da nisu svi muškarci loši, da sam da kažem zli, ali loši. Toxic masculine. Tako nisu ni sve žene predivne. Mislim, generalno postoje dobri i loši ljudi. I sad, ne znam da li bi neka žena koja je, ne znam, ostvarena i koja voli svog muškarca i tako dalje govorila takve stvari. Mm-hmm. Da. Tako da, ne znam kako... Jesi čula neku tvoju drugaricu da kaže nekom muškarcu ti si nezreo zato što želi žene? Zato što želi žene. Da. Čula sam da govore da su nezreli iz nekih drugih razloga, ali ne... Ne, ali recimo ako muškarac je onako, ono, ima jak nagon u snagu. Pazi, ali s te strane... Sa te strane bi se ja čak i složio sa feministkinjama. Zato nosiš plavi mikrofon. Zato je moj mikrofon treba bude roze boja, šalim se. Da. A nismo imali rozunu, inače bi ja stavio da ovaj podržam. E, i to je isto bre, ne, nije, roze nije, ovo je ženska boja, razumeš? To sad ne postoji, sad ne možeš kažeti da je roze ženska boja, ko si ti si sad. Da. Uglavnom, ajde se vratimo na, složio bi se uglavnom za to da muškarci, zato smo ženi dali crnu, muškarcu smo dali crvenu, baš zato što 2023. svi smo apsolutno jednaki. Svi smo jednaki. Ovaj, čak nismo jednaki, nego smo obrnuti. Da, žene su jače danas. Žene su apsolutno jače i uspešnije i dominantnije i bolje i kvalitetnije. Ja sam glavni feminista i ovaj, uskoro sam zakazao to, ovaj, sad nisam nikome podelio, ovaj, ni ovanu drugu nisam rekao, znači nikome, zakazao sam termin da tetoviram ovaj, feministički onaj simbol, tako da neću da vam kažem gde, ali vidjet ćete kad budemo radio uskoro, tako da kao broj jedan feminista u Srbiji, na srpskom podcastu, tako da sve feministke mogu da gostuju u našem podcastu, jer sam ja sebe smatram kao broj jedan. On je za vas. Tako da, ja sam vaš čovjek. Da, ja nisam. Idemo žene. Woo, girl power, slay queen. Okay, dobro. Bilo sam malo pre pitanje, pre nego što smo ušli u ove teme, osim ako imaš nešto baš za ovo, u suštini držao bi se podalje od ove teme, nije baš da mi je nešto. Evo, za tebe pitanje koje sam njoj postavio. Ne interesuje me. Šta misliš o ženama koje... Pričaj mikrofon, molim te. Šta misliš o ženama koje ni podaštavaju muški seksualni nagon tako što kažu nezreo si, ti si neizlečiv, ti si bolestan, bla, bla, bla. Ne mogu da kažem ništa jer se nisam susrela sa takvim... Ženama. Nisi, a s takvim muškarcem? Ne.
Jesi li sigurna? Jesi li sigurna? Okay. Za takve muškarce. Prosto, nije dovoljno dobro, nisi dovoljno dobro to formulisao. Dobro, recimo... Ne, nema veze, znamo što misli. Znate na što mislim. Ali gdje u vezi da onda priča? Ja pa vjerovatno otvorena veza i veza ne. Da je to sve... Evo, odlično se namestila sad. Znači, da li postoji otvorena veza? Otvorena veza. Sad misliš o tome? Da li postoji? To je dobro pitanje. Pa naravno, Bože, postojalo je i postojeće, nažalost. Da, ti misliš da je to cool? Ne mislim. Šta misliš o tome? Mislim da... Onako prointimo. Da su ljudi u tom svetu, mislim, smislu poludeli. Da, odlično. Šta ti misliš o otvorenim vezama? Nije stvar za mene, definitivno. To da. Mene ne interesuje, tako da ne. A to da li... Šta tebe interesuje? Jedan na jedan veza. Da. ili misliš dakle, jedan na jednu veza? Dakle, da... Ne, 2023. jedan na jednog. Ne, mora da budeš precizna, molim te. Danas ima mnogo polova. Mora da postoji. Ne, ima 513 polova. Da. Koji je 219. Da. Ja sam chopper. They them. Ja sam co-host. Co-host. Da. Okay. Ja sam host-organizator. Da. Malo prije je bilo pitanje za tebe. Nadam se da smo ovo sa feminizmom. Znači, ja sam broj jedan feminista, Jovan je broj dva feminista, feminijski je dobrodošli, pišite u komentarima. To je to, nastavljamo dalje. Volimo znači, vas. I love feminism. Pa da li bih mrzeo? Ne, ja ne znam da mrzim, ja sam čovjek ljubavi. Tako je, hrišćani ne mrze, samo anti-ateisti i antihristi mogu da mrze. Hrišćani ne mogu da mrze. Bravo. Pravi hrišćani. Za tebe je bilo pitanje malo pre nego što smo prešli u ovu opasnu teritoriju. To je bilo enemy pitanje. Line. Enemy. Friendly fire. Bilo je pitanje za muškarca, znači da se vratimo. 180. Bilo je znači pitanje ovako. Da li muškarcu... Znači, bilo je pitanje da li tebi smeta kad je muškarac ima mnogo žena, ti si rekla to možeš da provališ i tako dalje, nisi dala baš direktno odgovor, ali da li možeš da provališ i tako dalje. E sad, sljedeće pitanje je bilo da li muškarcu smeta kad je žena imala mnogo partnera u prošlosti pre njega? I šta je za tebe mnogo partnera za žena? Ajde prvo, zašto prvi pitanje. Zašto muškarci pitali devojku, mislim, muškarac pitao devojku? Ne mora da je pita, ali da kažem ako bi znao, jel mu smetalo to? Misliš generalno, da li muškarcima smeta? Smetalo, da. No. Svi bi pošteno... A šta misliš zbog čega? Da, zašto je to tačno? Pa zbog valjda patrijarhalnih vrednosti za ubuduće. Misliš da je to kulturološki, da kažem, naučeno, da su muškarci naučili da to treba da im smeta? Misliš da je to kulturološka stvar? Mislim da... ne znam. Dobro, šta misliš ti? Ali to, da su muškarci naučeni da im smeta kad je žena imala mnogo seksualnih partnera pre njega? Pre njih? Da li su naučeni? Da li su naučeni, da. Dobro pitanje. Ne znam. Odgovor je tun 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 tun. To je definitivno nešto što postoji u našem društvu i generalno svetskom, samo da. Što s obzirom da postoji svuda na svijetu, da li su muškarci svuda na svijetu naučeni da tako razmišljaju? Ali, znaš kako, ne vjerujem da samo muškarci na taj način razmišljaju, mislim da i žene razmišljaju na taj način. Dakle, interesujete da li je ta osoba imala mnogo iza sebe ljubavnih veza i tada. Ok, malo pre nisam izgovorio jednu statistiku, ali da se nadovežem, izvini. Nisam izgovorio da ne zaboravim. Ono kad smo pitali koliki broj muškaraca zapravo je seksualno aktivan, znači tačan odgovor je od 10 do 20% muškaraca su zapravo seksualno aktivni i postoji jedan mali procenat koji ono, kad nešto najde, daješ šta daš, kad uđu u vezu i tako dalje, ali ono posle kad izađu iz te veze ne mogu, if their life depended on it, da nađu nešto, tako da 10 do 20% je zapravo tačno. Ti si rekla 70, što je mnogo pogrešno. To je, mnogo. Ima jedan komentar, to, pa ću se vratiti. To je to, ali ona da dovrši, samo sam to da dovrši. Da, mislim, kako, naprimjer, Jung. Citiramo Junga. Okay. Bravo. Weird dakle, flex, but okay. Jung kaže da, sad ću malo, mislim, nije baš tak, parafraziram, da dve osobe kad uđu u neki odnos, dakle, one ulaze kao dve jedinke. Nakon tog odnosa, one više nisu iste. Sad ne znači, dakle, ta njihova, da kažem, ajde ih zamislimo kao figura, metaforički, se menja.
Ja tako vidim svaki odnos. Da, mislim da se i muškarci duhovno prljaju ako su sa mnogo žena bili, slažem se. Katastrofa. Tako da, ja to što si pitao, koji je broj, da kažem, muškaraca sa kojima je žena bila i obrnuto, mislim da treba da interesuje jednu i drugu stranu. Mm-hmm. Zato da. Što je bitno kakva ti je duša. Dakle, u kojoj meri si ti ono da. Raščerupan. Pitanje. Jer tebe te znaš je jako emotivne ovde... veze istrpljuju. A šta ako nije bilo emotivno? E, to je druga filozofija. Znači, nije ulazi u emocionalne veze. Imao par emocionalnih veze, na primjer. On se onda nije emocionalno zaprljio, samo... Koje pitanje? Privremeno fizički. Pa, da je samo bilo fizičkih odnosa, da nije bilo emocionalnih odnosa. Dobro, a koje pitanje? Dakle, pa da li ti to smeta onda? Pa sigurno je bilo, mislim, znam da je bilo. Da, znam, ali da je imao više tih fizičkih odnosa, a vrlo malo veze. Da uopšte, možda imao jednu devojku s kojom bio emocionalno, koju voleo. Pa to mi malo govori o njegovoj nestabilnosti. Dakle, misliš da nije stabilan? Ne, ali opet treba da razmišljamo, to je sve dosta individualno. U kojem vremenskom roku je, da kažem, on samo imao te neozbiljne veze. Znaš šta je dakle, to glavno? Godinu dana. znaš šta je to glavno pitanje? Šta muškarac koji je sa mnogo žena mora da ispuni da bi to mogu uopšte da izvede? Tako je. Znači, muškarac da bi bio sa mnogo žena, dobro. Šta on zapravo mora da bude? To je muškara, to je da odgovorim ja na to pitanje. Sa kojim ženama i kako da bude? Sa kojim ženama? Pa dobro, ajde kažemo ne bleji ono, znači ja volim KST, ali da ne bleji ono u KST u ih hvata daj šta daš ono u 4-5 ujutru. Ali da kažemo da je bio sa ženama koje su, da kažem, privlačne, normalne, dobro. Šta god. S obzirom da i žene, posebno danas, su ono promiskuite na taj način, dobro. Tako da nije. Sada je on išao kao ono i na ulici tražio kao vidio dobro, ovu. Dobro, ja sam ja. Ovo može pored kontejnera. Ne, nego što je normalno. A šta fali na ulici, izvini? Ne, ali pored kontejnera. Ne, pored kontejnera. Osim ako je stanica busa pored kontejnera, pa kao, znaš, onda. Da, a šta ako igra slučaja. Tako ti devojka kaže, meni si već prilazio. Dešavalo se. Da, dešavalo se. Znači... Stanica je pored kontejnera kad. Stanica je preko puta. Prvo odguraš kontejner i onda možda kažeš da nije bilo pored kontejnera. Ne, nema sam teo. Znači, ako muškarac da bi ispunio to, znači da bi bio sa mnogo žena, on mora da bude ono koji ste malo preopisali. Ambiciozan, uspešan, harizmatičan. Hrabar. Drži do sebe, hrabar, frame, game, money, blablabla, sve to. Sve. Posebno, za money mu čak i ne treba ako bi kratkoročno bio, trebamo za dugoročno. Tako da kratkoročno ne mora ni sve uslove da ispunjava, osim možda harizme, izgleda i tako dalje. Tako da onda bi bio... sa mnogo žena, onda će mora da bude tali, kao malo pre sam rekao, ko hoće može da proveri, znači da je 10 do 20% muškaraca, neki kažu 30, ajde kažem čak i 30, seksualno aktivno, znači 30% muškaraca zapravo spava sa svim ženama koje su seksualno aktivne. Tako je. Znači, taj muškarac koga ti želiš je u stvari zapravo muškarac koga sve druge žene žele. Razumeš. E taj muškarac do trenutka dok se on nije osvestio šta god postao produhovljen i možda prestao da to radi, što je od tih 30% možda 0,0001%, verovatno i manje. Znači, ti muškarci koji su ti privlačni muškarci, oni spavaju sa svim ženama. Tako da, koja je verovatnoća, to je koliko je realno da ćeš ti nađeš muškarca koji je tebi privlačan seksualno i naravno i za vezu, ali i seksualno, to su kao dve malo različite stvari, znači koji ti je privlačan sve ukupno kao ceo package, a da je on bio sa nula žena ili s jednom ženom ili sa pet ili sa samo 10, ne bi. Ja to nisam rekla uopšte. Ja sam na početku rekla si da je bitno sa koliko ja je bio žena. Ja ne razmišljam o brojevima, vi ste uneli brojeve u ovu priču. Da, ona... Ja sam rekla u startu moramo ne pitam i da mene to ne interesuje. Okej, moramo da razumemo... Ne interesuje te, ali si rekla da je i ženama i muškarcima, kada sam ja postavio pitanje da li je muškarcima bitno sa koliko je partnera žena bila, ti si rekla da, ali i ženi je. Sad ja pitam koja je verovatnoća da ćeš ti da nađeš i muškarca koji je... Rekla sam nije... da je mala. Rekla sam da je mala. Okay, bravo. Ali isto tako... Izvini, moram da prekinem ovdje. Samo da objasnim, izvini, molim te. Znači, žene ne treba pitati za brojeve, za konkretne stvari, jer one krenulo objašnjavanje sa koliko emocionalnih partnera. Znači, njihove su emocije, naša logika, brojevi, preciznosti i tako dalje. Znači, muškarca pitaš za brojeve, ženu pitaš kako se ono osjeća u vezi toga. Emocionalne partnere. Jao, čoveč. Nega psiholog. Tako je. Emotivni račić. Ako imate bilo šta protiv bilo čega što Jovan kaže, pišite njemu, molim vas. Ja ću samo da obrišim komentar. Pišite slobodno, jedva čekam. Ove poruke. Ne interesuje me. I'm ready. Ne, nemam vremena, stvarno. Tako da, da. Ili pišite dole. Ili ono što možete, pišite u komentaru ispod videa, tu možete da pišete. Znači nam, to nam boosti algoritam. Možete, okay. Sav hate ispod. Okej, okay. Za Marijanu pitanje samo brzo, kratko. Vidim da će zaspi ovde. Zaspala. Sve se žene pored mene osjećaju bezbedno, će spavaju. Ili što je bio onaj efekt za Andrew Tate, što neko stavio kao we got a cool guy over here. Drrr.
kao gitara. Elem, šta si dao reći? Planovi za budućnost. A sigurno da se ne udam. Šalim. Ne želiš da se udeš, a? Ne, mislim jednog dana da. Ali... Kog dana? Kog dana? Ja se malo šalim. Na jesen ili u proleće? Moji planovi za budućnost? Da. Pa ne bih baš voljela da to... Dobro, ali imaš neku želju, nešto što bi to... Ne poslovno. Upravo, nego šta? Emotivno. Hoću mnogo pare. Ljubavno. Pa dobro, svi volimo pare. Dobro, ti si realista, to se vidi po tvojem crtu karaktera. Pa bez para ne možeš. Pitanje. Ali i bez ljubavi. Kaže, piše u Bibliji da sve zlo dolazi od ljubavi prema parama. Tako. I ja ćemo posebno u skafu da priču. Diskutabilna rečenica da svi volimo pare. Trebalo da svi da volimo Boga. Volimo svi pare, ali sve zavisi kako ideš. Čije pare? Njegove pare. Kako ih u stvari zarađuješ. Mislim da to kako ih zarađuješ. Dobro, moje pitanje nije bilo u poslovnom smislu. Moje pitanje je... Malo našalili, oprosti. Naravno, ja sam našalio. Ja sam ozbiljan lik. Znači... Ozbiljan lik za vezu kao Čiću. Da, ja se isključujem za vezu. Ja ozbiljan lik za vezu, vadi pištolj. Da. Ne, pitao te šta je u tvom... Prevedi na ženski. Na ženskom jeziku, dakle, gde ti vidiš sebe u smislu, to je idealno. Znači, kroz nekih 5 godina u smislu ljubavnom, emocionalnom, u smislu, znači muško-ženskih odnosa. Možda porodičnom. Da, porodičnom. Jel imaš neke ideje za to? Naravno, volela bi da budem u porodičnom, ono bi sa 2 dece. Volela bi da imaš decu? Naravno. Ti si rekla da imaš 23 godine. Uh-huh. Ti si rekla da imaš koliko? 31. Pa, okej. Okay. Dobro. Znači, jel imaš nekog kandidata za to? Naravno da ne. Teško je. A zašto teško ne? Je. Pa znaš zašto? Zato što živi, brate, nećemo kažemo gde živi, po onoj seriji. Dobro, nije to. Ne smemo da kažemo, a? Gde živim. Da, ne mislim, ne adresu, nego gde živiš, bolim mesto. Volim ti si u Barandu. Da Baranda, tako je. Znači, da, dobro, Baranda. Baranda. Da vidim gde je to. Baranda. ali da, eto, porodica, pa onda... Baranda. Koliko deca? Pa možda 2. Dobro. Znaš što sam te da te pitam? Reci mi, je li istina u Barandi, jel stvarno ima ono raskrsnica, desno je krečana, a levo je Baranda? Ili ne postoji krečana u Barandi. To je serija. Nema ni sima. Ne, sa onom rupom. Postoji samo to lekovito blato, ali to nije ulazak blato u Barandu. A, ima stvarno lekovito blato. Da, naravno. To postoji, wow. To treba da spakujemo u tegle i da šipujemo Amerikancima. Oni bi sve prodajemo Amerikancima po 300 dolara tegla. Može. Leči sve. Pričućemo posle biznis ideje. Amazon. Može. Isto za budućnost, emocionalnu, partnersku, muško-ženski odnosi, gde vidiš, isto možeš 5-10 godina kako god. Pa, srećno udatu sa svojom porodicom. A, rekla sam na početku da nisi planirala neke ozbiljne kao veze dok nisi neke stvari završila, da si sad kao to završila i sad si razmišljaš u tom smjeru. Završila, mislim, sređivanje stvari u životu je celoživotni proces. Dobro, ali šta ti je prioritet? Da. Trenutno, da, trenutno. Pa trenutno su mi fakultet i, da kažem, karijera, mislim, zaposlenje i td. Znači, ti si karijerna žena? Da li sam karijerna žena ili želim da ostvarim... Nezavisnost. Da, mislim, ona... Od muškaraca. Da. Od kojih muškaraca? Šalim se, završi, izvinim. Pa, da se poslovno ostvarim na tom aspektu, mislim da je to normalno sasvim i posebno u mojim godinama. Ali to ne znači da uz to ne može da se tu nađe neki momak. Inače imate komplimente i da su vam dobri stavovi, a imate i komplimente i da ste lepe, da. Da. Tako, da. Čak i jedan lik rekao, recite mi broj od ove crvene, 064-252-5523. Ne može broj. Evo, već sam vam rekao. Da, tako. Zovi, piš. Porodica, životinje, kuća, idealno. Kuća u cveću. Ne, idealno. Kuća u striži. Možda. Idealno bi možda bilo ono za 10 godina i više, našlo negde van Beograda. Da. To je, mogu ti ispunim želju. Da. Dobro. 600 kvadrata. Pa, udri. Pazi šta želiš. 12 djece, može i familija da se doseli. Skoro čula, pričam skoro sa jednim drugom i iz nekog razloga kaže ja želim 10 djece. Da. I pa ništa, to je sad... To sam isto primetila. Izvodljivo. Je, 10 djece. Mislim... Ja ga pitam dobro sa jednom ženom i on kao, da. Misliš da je to loše? Pa, treba roditi 10 djece. To je posao. Pa, mislim... To se sad subvencioniše. A, stvarno? Da. Kako misli o tome, jel? Da. Hoćeš pare? Moraš da radiš. Jel hoćeš pare? Znači, koliko daje država? Ne znam. Nek... Po detetu? Ne, pomešalim se. Samo ti kažem, pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Mnogo, a? Dobro daju, a? Da. To je onda dobro. E, nisam znao da to imamo. Evo, sad će Stefan napraviti 3 djece, brate. Podrška za našu političku scenu.
Šalio se čovjek. Trenutku, ne. Podrška. Ja podržavam sve. Kako kaže Miroljub Petrović, u Bibliji piše kogod je na vlasti, njega treba podržavati. Tako da ako ostanu ovi, ja podržavam. Ako dođu naredni, podržavam. I feministkinje podržavam. Ti si KVD. Kako vetar duva? Sve podržavam na televiziji. Dobro. Nećemo o tome. Da, podržavam. Pa on je pomenuo te ove subvencije. Ne, ali to je generalno, ako to postoji stvarno, znači to je stvarno dobro. Ako to postoji sljedeće godine, Stefan ima tri sina. Ako ljudi imaju više dece da to treba nagraditi, apsolutno se slažem, ono trebalo bi to stvarno nagraditi, s obzirom da nam je natalitet u katastrofi. Sigurno je u minusu, ja sam ne znam koliko. U downu. Da, u downu, tako da. Imamo samo babi i dede, tako da treba malo i nekih mladih. Tako je. Na mlađima sve to ostaje. Šta vas dvojica planirate? Ja. Četvorica. Pa pazi, ja sam... Ja, a moramo da pitamo... Ja sam mlad, može i ovo ne kažete. Evo ja, pa kako vidim sebe, sa 35 u piku, snage fizičke, finansijske, tri sina, četiri možda. A si sposoban za tri sina? Da. Koliko sada godina imaš? Da proveriš. Ne, koliko imaš? Koliko godina sada Pip. Imaš? 31. je sad. I troje djece do 35. 37. Ajde, nema veze. Nema veze. Znači svake godine po jedno. Tri. Čućete kad budete gledali epizodu dok nabavimo slušalice. Da, ono, vidjet ćemo. Ono, u suštini još neke bitne odluke sad donosim, ali radi se dosta. Baš se radi. Tako da. Cool, strava. Ok, ja ću ovo pitanje preskočiti. Pošto sam ja host, ja ne moram odgovarati za ovo pitanje. Of course. Ok, Jovane, možeš ti, ako hoćeš, imamo još nekih možda 10 minuta, tako da možeš neko pitanje, još jedno ćemo preći, isto neko tako zanimljivo, pa da se odjavljamo. Ok, ajde da se nadovežem. Kako vidite oca svoje dece? Kako misliš, šta misliš? Šta je odlučujući faktor, s njim ću da imam decu? Nisu. Pored para. A samo pare? Ne, govorimo samo o pare. Pare, volim samo pare. Ne, istina, ali znači, dobro. Mora da ima lovu, mora ti kupi Rolex, ili tako? Da, nemoj mi Jovanu Jeremić ovdje, please, dobit ću alergiju. To je Jovan Jeremić rekla, a? Da. Ne, cringe. Šalim se, podržavam Jovanu Jeremić, mi ćemo isto zovemo emisiju. Nemoj, molim te. Ne, hoćemo, Jovan se šali, nećemo da gostuje tada. Čoveka, pa onda ići Ok, evo, imam jedno teško pitanje. Ka reprodukciji je rekla. Da. Ali u tom trenutku je baš pogledala u tebe onako reproduktivno. To je nešto značilo. Značajno. A kako nisi video? U tom trenutku si gledao, brate. Slutim. Ja sam fokusiran ovdje na podcast. Slutim. Ja se fokusiram ovdje na pitanja. Dakle, sljedeće pitanje. Da li misliš dok se ruga sa kamere. Da. Šali se. Oho! Ljudi, ja sam osjećam ovdje nebezbedno. Ljudi, molim vas. Pip, pip. Ja sam stidljiv i povučen. Elem, mi smo hrišćani. Teo sam da kažem sljedeće. Da li to ko će biti otac tvoje dece više onako bazirano na tom onako instinktivno ili je više onako logički kod vas? Kako? Genetika. Da. Malo više treba se govori o genetici. Znači misliš o genetici? Pa, naravno da mislim. Kako treba u genetika? Pa dobra. Mislim, nisam ono Hitler da sad ima... Da ima dobar pedigre. Arijevs, onda mora bude Arijevs. Ali jednostavno, da je dečko... Pazi, ali to je dečko s kog smo od početka spomenuli. Tako je, kog ste opisali odmah. Dakle, ti kada nađeš takvu osobu ili u drugom smislu ženu koja ti po svemu odgovara, ti valjda ulaziš u vezu s nekom idejom da ćeš ti kasnije da se živiš ceo život. Mislim, da se razvijaš i da živiš sa tom osobom do kraja života. Da, a šta misliš o rečenici? To mi je poenta veze. Ne želim da ulazim u vezu ako tu osobu ne vidim pored sebe u budućnosti. A šta misliš o rečenici? Svi odnosi imaju rok trajanja. A šta to znači? Pa znači da nisu večni. Pa... Čekaj, ajde, izvini, Jovane, šta ti misliš o toj rečenici? Ti slažeš? Mislim da je apsolutno tačno. Ja mislim da to apsolutno nije tačno. Vidite, ja, feminijski, ako gledate ovu epizodu, molim vas dođite u podcast, ni mi se ne slažemo oko svih pitanja, tako da, please join. Izvini, da se on reši. Izvini, Srki, je li tu gde si sad očički, je li tu sad bude secko ili ne bude secko, ima samo flow? Fokus, dobro, okej. Nemoj sećaš ovo. Inače, ja dok vodim emisiju, razmišljamo još 6 stvari. Tako. Bravo, multitasking. Multitaskujem, ako to ne valja, okej, cool. Dobro, sve pohvale za naše gošće, by the way, sjajne su, sjajne ženstvene energije. Pokidale su, tako da, inače volili bismo, sad ću to napomenem da ne kažem posle emisije, da nam gostujete opet kao i sve devojke koje su da sad gostovale. Nadamo se da ćete želiti. Dakle. Vam bilo zabavno? Fenomenalni ste stvarno. Da? Da budeš pohvale. Malo izazovna. Mislim, sa nekim još naš gostima. Bić. Čekaj, ali šta je za tebe izazovno, pošto ti si u suštini podržala obe strane, ti si podržala i ovu
feminističku stranu i ovu hrišćansku stranu. Ti si skroz bila... Ona je diplomatija. Tebe ćemo sljedeće mišljenje na sredini da stavimo sve. Zato što, ne znam, mislim, rekla sam, ekstremizam nikakav ne podržavam. Tako znači, da ja za tebe ne... ključna reč onda egalitarizam. Znači, svi su jednaki. Isidora egali. Tako je, izbaci to feminizam. Jer feminizam ti isto kao i toksik, kao ne toksik, nego kao, a stvarno postoji deo koji je toksik. Onaj hardcore heavy MGTOW ili ti onaj culture, onaj lookism, koji je skroz negativan, koji je fazonu žene su, to, i onda imaš muškarci su, i onda naš podcast je negde, mi se trudimo da malo to umirimo, znaš. Da. Što je jako teško jer su ljudi ovaj danas poprilično polupani, pa je teško. Sve shvataju pogrešno. I onda je fora, ti ako kažeš nešto protiv feminizma, onda fazonu vila, znaš, na jednu stranu, a inače, da, ako kažeš nešto protiv muškaraca, kao što sam rekao, su muškarci idioti, mislim, kako onda mogu da, ono, to, onda fazonu, ubijte ga, znaš, sa svih strana, tako da je daleko bilo. Zato što se ljudi identifikuju, vole da se identifikuju sa određenom grupom, e ja to ne volim. E, znaš, da se ne osjećam prozvano kada bilo šta od ovoga pričamo, zato što negujem taj neki individualni pristup i mislim da svakome, sad svi mi koji razgovaramo ovde, obraćam se svakome, da kažem, na individualan način. Kao individu. Tako je. Gledam te kao posebnu osobu, ne kao deo neke grupe. Šta studiraš, beše? Psihologiju. Da, ja sam to prevideo, brinuo sam o ovome. Ok, cool, super, strava. Znači, i onda je fora da se tu negdje nađe neka, znaš, kao sredina. Inače, znaš zašto postoje te podele, malo pre si spomenula? Zašto? Sad će neki kažu, teorija zavere, nije teorija zavere, to je istinita teorija. Zato što ako podeliš ljude, onda možeš lakše da vladaš. Rimsko divide et impera. Tako je. Budiš nemir i to je ono što se dešava. Znači moraš da podeliš u Americi crnce protiv belaca, belice protiv azijata, onda moraš da podeliš ove žene levičare i desničare, bravo, žene protiv muškaraca. I ako isečeš onaj cut the pie u mnogo delova, onda niko ne može ni s kim da se uortači. Mislim da mladi treba... Nema udruživanja. I onda nema nikakvog protiv napada. I onda mogu da muško udruženje. Onda mogu da dođu i da kažu dve nedelje ćete morati i budete zatvoreni u kućama i onda da ti dve nedelje produže na tri godine. Meseca. I onda nakon u cijele tri godine se ne napravi grupa muškaraca koja ode i šta god. I na neki način sredi to. Ne mislim u Srbiji jer je Srbija bila samo u efektu toga, nego mislim u Americi, razumiješ? Zato što su oni toliko podeljeni, nema ko da se pobuni protiv toga. To je glavno. Stefani, mi smo veoma podeljeni i na početku smo rekli, dakle, ovo sve što o čemu smo mi večeras govorili može da se projektuje i na društveni kontekst. Dakle, da. Mi smo kao društvo veoma podeljeni. To naravno ljudima odgovara koji vode, jel, i koji se da. Bave nekim stvarima. Njima to odgovara i zato mislim da mladi ljudi treba više da razmišljaju o svemu ome što smo govorili. I o budućnosti. Tako je. Ali ne samo u ljubavnom kontekstu, već u opštem kontekstu. Tako je. Znaš zašto mladi ljudi ne razmišljaju o ome? Zašto? Pa opet isto, znači iz istog izvora to sve dolazi. Znači i ta demoralizacija kao i ta podeljenost dolazi iz istog izvora zato što određenim ljudima ne odgovara da ljudi razmišljaju, da su svesni, da su jaki, da su složni. Jer ako su složni, onda nisu profitabilni. Da nismo jedinstveni, ne bi bilo podcast. Pa nam još nešto na pamet, izvini, što možda nismo spomenuli, a to je da osjećaj sramote više ne postoji. Dakle, sada je sve... Misliš da bi trebalo šejmovati ljude? Ne šejmovati, ne mora neko drugi tebe da šejmovati. A, da ti sam imaš. Da imaš osjećaj... Dobro, ali to dolazi od savesti, stvari... a savest dolazi od Boga. Ali ljudi su ateisti, onda ne mogu... Dobro, moram da se umešam samo. Ali dolazi i... Intervention. Unutrašnje. Dakle, da li ti sebe poznaješ? Ti studiraš psihologiju, jel misliš da savest dolazi od Boga ili da je to, šta god, samo naša neka stvar? S obzirom na to da sam i verujuća, onda mislim da ima svega tu. Da. Samo da. Okay. Da li misliš da jesi ti dobra za muškarca? Pa, kako je ovo pitanje? Direktno. Znači, da li stid koristi muškarcu? Ovo je zanimljivo pitanje. Stid, ja sam čula da li si ti. Ne, da li stid koristi muškarcima u njihovom napretku? I pogotovo sa ženama. Ajde malo mi samo sad to pojasni. Znači... Dobro, pošto si rekla da treba ljudi da imaju... Da imaju sramotu. U muško-ženskim, mislim generalno. Dakle, dobro, misliš od loših dela i tako dalje. Da, to se slažem. Ok, ali najveći faktor po nekim mojim iskustvima... Čekaj, jel misliš da si ti da je dobar loš za muškarca? Pa sad pokušao da mi objasni. Da, ali šta ti misliš pre nego što ti on bude rekao što on misli? Ne, da mi objasniš šta misli po tim, pa ću ja... Da, nemoj da mi kažeš šta ti misli. Ok, da li stid sprečava da muškarci napreduju u muško-ženskim odnosima? Ne mogu preciznije od toga da pitam. A može da sprečava i žene da napreduju? Dobro, ali za ovom slučaju pitanje je za muškarca. Da. Pošto
šta radim najviše s muškarcima. Ali stid, u kom smislu stid? Ja sad govorim o nekom ono da ljudi svašta sebi daju za pravo, a da nemaju osjećaj stida. Ne mislim na stidljivost. Aha, okej, ja razumijem se. Šta ti misliš? Mislim da muškarci definitivno ne treba da imaju stid. Da, ali ja mislim da treba da imaju ovaj koji ona priča. Da, govorimo o odvojenom. Taj moralni stid. Za muškarca bi samo on bio drugačiji, na primjer. Za muškarca, sad idu ove teme, znači za muškarca bi trebalo da bude manje stidno ako je on uspešan i samim tim ima priliku da bude promiskuitetan, pa neki put to iskoristi, nego za ženu, što je promiskuitetna, ali bi trebalo da se muškarac više srami ako nije ambiciozan. Mislim da je to je katastrofa. Da bi stid trebalo njega više bude toga, nego toga ako je on već uspešan, pa neki put, znaš, ali trebalo bi da ga bude stid i toga, ali mislim da je to za njega... Da bude sramota ako je lenj. Level. Da, trebalo više da ga bude stid ako je lenj, tako je, znaš. A i za ženu, na primjer, mislim i jedno i drugo, ali ako je promiskuitetna ili kao danas, razumeš, ono što imaš, odeš u sama mali, ona kao ono pijene se valjaju po zemlji. Da, to je katastrofa. I to, tako da mislim da treba imati... Marijana, šta misliš o stidljivim muškarcima? Pa mislim da nema potrebe da se stide. Dobro, ali si naišao neke stidljive muškarce? Pa jes. I kako ti je bio osjećaj? Je li bio bljak? Što bljak? Pa, uglavnom... Jednostavno... Jesu uspjeli kod tebe? Jesu uspjeli kod tebe? Pa ne, kod mene stvarno trebaš da budeš jak upor. Inače, imamo 1000 plus lajkova na TikTok live-u, a nisam ni palio live-u. Lagano. Tako da smo okej. Okay. Ne, nismo okej, okay, mi smo fenomenalni. Slažem se. Znači, samo upornost. I samo uvenost. Tako je. Momci, čuli ste šta radi. Mjau. I birajte devojke koje su mjau mjau, a ne av av. Mjau mjau stil, mjau mjau čar. Av, nikako. Evo. A čuli ste da ona rekla mjau mjau, tako da znate šta je mjau mjau. Av av, nadam se da ne mislite tako, politički preskočiti za to. Tako. Znam, skonto sam, zato sam... Marijana kad dođe sljedeći podcast, kupit ću i klupko. Okay. Klupko? Pa klupko. To je ono, tajna mizija za izija. Da. Daj mi ta klupka. Baš si bezobrazan. Pa trudim se. Sada ne trudim se, idem. Cat fight. Da, dobro. Jednu emisiju kad budemo... Sve pohvale za tvoju frizuru, ko ti je frizer? Inače imate pohvale, mislim imate pohvale od nas svakako, ali imate... Genetika. Imate generalne pohvale. Da, još jedna stvar, pošto je to, inače biste došli i hvala vam, možete ispromovišite sebe, svoj brand. Ne želim. Što god želite. Ona želi da ostane anonimna, samo želi da se čuje njeno mišljenje. Anonimus, samo može da se zna odakle se. Baranda. Ona promoviše Barandu. Baranda. Znaš kao kaže, ajmo sad svi. Baranda. Baranda. Dobro. I lekovito blato. Ništa, u suštini to je to. Imam ja još jedno za pitanje kraj. Samo za kraj. Ajde. Ajmo još jedno. Jedna rečenica, prosto jedna rečenica. Složena ili prosto proširena. Sve jedno. Ne znam, može i duže. Jedna poruka muškarcima u 21. veku, u 2024. godine. For the future. Je, to ovo nije loše uopšte pitanje. Da, odlično. Hvala, znam da smo odlični. Marijana već ima spremno. Čekaj. Ajmo Marijana malo da se čuje. Ajde malo ovaj početak. Ajde dok vi smislite, ja ću da pevam. Otišla si, pa neka. Ajde, pusti, dozvoli. Malo da bude primećena, da kažem, ta neka prirodna lepota devojke, žene. Znači, i malo više nekog poštovanja i malo manje... promiskuitet. Kako da bude primećena prirodna lepota kada se devojka... Od strane žene promiskuiteta, misliš? Da. O, bravo. A ne, ja sam te pitao za muškarce. A, to si za žene. Za muškarce, šta je poruka? Za muškarce sam rekla. Znači, da oni budu... Tako je, da budu... Znači, da bude malo primećena prava ona unutrašnja lepota. Ženstveno, šar. To misliš, dobro. Da, i da ne budu primećene samo promiskuitetne devojke. Tako je. Bravo. Evo još jedno. Mislim da bi se sve žene složile. Da, šta misliš o golotinji na Instagramu? Katastrofalno. Bravo. Znaš, odličan izbor gostiju. Mogu u vezi toga da ti pomognem. Ovo sad, vidim da sve žene greše s ovim. Muškarci primećuju prirodnu lepotu. Šta je samo fora? Morate razumjeti da muškarci imaju u sebi dva sistema, dve strategije. Ako doviću brže, ako doviću morati malo. Ne, postoje sve, znači postoje dve strategije biološki, postoje dve strategije seksualne za reprodukciju, kako ste rekla, sexual mating strategije. Znači, postoji long term strategija, short term strategija. Tako je. Znači, short term strategija, ideš i pucaš. Dobro, nama je to pa jasno. Rafalna paljba. Nama je to jasno. Ali ovo vam nije jasno. Devojke koje sebe reklamiraju na taj način, kao što ti je rekla, što vi mislite da muškarci više primećuju te devojke. Taj deo vam nije jasan. Vi mislite da one dobijaju više pažnje. To je jasno. One dobijaju više pažnje, ali te pažnje koje ti, ako želiš da igraš tu dugoročnu ulogu, ne želiš. Znači, to nije ista pažnja. Zato što muškarci
I zato, znači, muškarci primjećuju definitivno. Svaki muškarac prošlu epizodu je pohvalio devojku. Pohvalili su, sve devojke su dobijale komplimente, by the way. Ali muškarci koji su meni pisali ovako lično, koje ja znam, su mi pisali kao, kao Marijana, kao ono, Mirjana. Znam je dobro, ali sam pogrešio zašto ti ima se naljuti. Mirjana kao odlično razmišlja, super. Sve su devojke dobre, rekli su isto i za Jovanu da je dobra. Sve su devojke rekli su dobro, i Mija, i Milica, sve. Znači, rekli su za Mirjanu posebno kao, kao super, Mirjana. Tako da muškarci to definitivno primećuju, verujte mi. Samo je fora što ne dobijaju pažnju na taj način, kao na primjer ovi likovi, ono low IQ likovi koji pišu komentare kao kakva si, ili što je lajko, ili što je šalju poruke, ili što kao ja, ajde ja ti platim piće da ti doniram pare i tako dalje. Normalno, devojka nije željna i takve pažnje. Tako je, bravo. To je sad diskutabilno, ali fora je samo da... Da mi komentariše, na primjer, moju zadnjicu ili ne znam nešto što za mene nije, da kažem, primereno i mislim da je to... Dobro, okej, da, sa tim se slažem. Ali to su ti dve različite pažnje, tako da je fora muškarci definitivno primjećuju, ovo što si rekla, prirodno. Okej, može, to je tvoj savjet da primjećuju više ili da to se nekako više prikaže. Tako. Da to nekako se više zna, ali baš je to fora. Znači, to ne može da se prikaže jer to neće, jer ta vrsta pažnje neće biti toliko eksplicitna kao ova prva. I onda ono što žene mogu da se zbuni jeste da one misle da muškarci samo to primećuju. Ne, muškarci primećuju, s tim da toga ima dosta malo danas, primećuju i muškarci svi međusobno kad pričaju, to su one priče koje žene ne čuju, jeste u fazonu gledaj kako se ova slika, gledaj kako se ova šminka, gledaj šta ova kače na Instagram. Znači, to sve primećuju i također primećuju pogledaj kakvo je ovo Instagram, to jest kad nije takav taj koji to privlači, tako da muškarci to definitivno primećuju. Da, sam još savjet... Samo ta vrsta pažnje nije taj tip pažnje gdje će oni to eksplicitno da izgovore, ali primećuju. Ne treba ništa od toga govoriti ženama. Mnoge stvari ne treba govoriti ženama. Samo za Stefana savjet, nemoj da grešiš ženama ime nikako. Sram te bilo. Ne, dobro, pogrešio sam devojci ime koja nije ovdje, zato što je ona ovdje, pa nisam njeno ime u glavi bilo. Dobro, znači. Okej, za Isidoru. Znači, savjet za muškarce, poruka za muškarce, 2023. Idemo već. Send the message. 24. Into the ether. Vjerojatno biti objavljeno 2024. Tako da. Ne, bit će objavljeno sam. Biće u decembru. U novembru. Biće u decembru. Zapravo, na ovom mikrofonu dobro zvučiš. Da. Inače nije zaslušanje. Okej. Slažem se sa svim što ste do sada rekli. Ali isto tako bih rekla da nije dovoljno da primete samo te sve dobre vrednosti, da budu primećene. Dakle, treba to i nagrađivati. U kom smislu? Dakle, i onda i ući u odnos sa takvom devojkom, a ne, ona će biti tu negde, sačekat ću ne znam koliko, a ja ću sad ovdje da radim šta hoću, kako neću i tako dalje. Ovi komentari, retarni, kaže, ovaj lik za mene je tip lika koji kad nešto pogrešim kaže upsi dupsi. Zato što se ja trudim da zbalansiram, da svima bude lepo. Pišite komentare za Jovana ovdje sad na live-u. Kako vam se čini Jovan? Za mene ste rekli, za devojke ste pohvalili, pitajte za... Za mene nema ništa. Ovo se raduje što sam mu pročite sad komentar, viš? Sorry, happy. Srećan. Tako da, recite za Jovana do kraja emisije. Ja. Ništa, da budemo bolji ljudi. Eto, mislim da je to krajnja poruka, kako muškarci, tako i žene. Da budu muškarci bolji muškarci. Bolji muškarci, a i bolji ljudi. Da malo poredimo na tom moralnom momentu. Da budu fini momci. Ne fini, znaš šta znači moralno? To ne mora da bude... Ne znam ja šta znači moralno. Fini momci, nego jednostavno dobri ljudi. Ajde da budemo dobri ljudi. Kako korektni, tako korektni ljudi. Korektni ljudi. Dobri ljudi. Okay. To je to. Mm-hmm. Lojalni. Okay. Jel si definisala šta za muškarce? Mislim, dobri ljudi, okay, ali šta bi specifično muškarcima uputila to da budu dobri ljudi, šta bi to značilo? Do sada pričali je nešto što muškarci mogu da čuju i da razmisle gdje se nalaze, jel, na ovom, da kažem, u ovom kontekstu. Gdje se nalaze u svetu i prostoru. Tako je. Pronađite sebe u koordinatnom sistemu konfuzije. Tako je. Šta je ono što su im slabe strane? Koje su dobre strane? Isto, možda bih stavila naglasak i na to da lepe devojke, ali ne mislim seksi devojke koje su ono u klubovima privlačne. Samo lepe, a ne baš pametne. Koje su lepe, koje su pametne, interesantne i tako dalje, često nisu dovoljno primećene od strane muškarca. Jesu, ali za druge stvari. Primećene, da su usamljene. Aha. U tom smislu više mislim. Dakle, to je isto tačno. Da se plaše da im prilaze, da se plaše da će biti odbijeni. Nema veze, budi odbijen, kakve veze ima. Mislim, i žene su isto, i žene, muškarci danas strašno isto odbijaju. Mogu da kažem jednu rečenicu? Ajde. Ko se nije napio odbijanja, taj se ni ne ljubio.
Tako znači, je, to što, je... Što više odbijenja, to bolje. Se, naravno, dešava se, naučiš u čemu grešiš. Nijedna žena koja, ne znam, je harizmatična, ovo, ono, nije počela, nije se tako rodila. Nije od početka bila harizmatična. Tako je, morala i ona da nauči, morala i ona da čita, da sluša, možda imala nekog dobrog uzora. Dakle, nemojte da pronalazite uzore u nekim ekstremnim, da kažem, muškarcima. Ne valja taj ekstremizam, apsolutno. Tako da, malo razmislite i isto što mislim da je bitno, da muškarci krenu da neguju, ali i žene, malo analitičnost i kritičnost. Dakle, da ne primaju informacije koje i samo kritičnost. Tako je, kojim se plasiraju. Ajde, nema veze, tu neko mi je rekao, sad ću ja to da primenim. Dakle, ta knjiga koju si uzeo, koja je popularna psihologija, ne mora da bude od početka do kraja tačna. Taj savjet ne mora da bude sam... Da vredi, da kažem, da ga ti iskoristiš. A odakle može će... bude praktičan i pragmatičan. A odakle će da imaju taj neki osnov? Mislim, znaš, kao, na osnovu čega znaju da li je nešto u toj knjizi ispravno ili nije. Pa moraju onda mnogo da slušaju i da čitaju da bi mogli da... Taj osnov dolazi, dragi naši gledalci, od Svetog Duha direktno, tako da morate... Bravo, Stefan. Morate da se... Morate se moliti Boga. Ali ima neko još nešto da doda? Da kaže? Ok, to je to. Samo da sumiram još jednom za muškarce. Suma sumarom. Inače, da, ako se neko u fazonu, kao što Jovan i ja tako upadnemo pa nešto kažemo, nešto znamo da, mislim, mi bismo volili da ovaj podcast gledaju podjednako i žene i muškarci, ali znamo da verovatno, nisam još stigao da gledam analitiku, ali kako inače ti podcasti funkcionišu, gledaju više muškarci, na YouTube-u su više muškarci i onda prevodimo šta... Sa ženskog da. Srpskog na muški srpski. Na muški srpski. Radujem me što mogu da čuju žensku stranu. Dakle, apsolutno. Da, to jeste poenta. Sada više nekako plasira muška strana. I također, znaš koja ženska strana je dostupna? Ona? Killer man. Ili ona totalno druga, ekstremna, ajde da budem patofna ja muškarcu. Dakle, ni to isto ne podržava. Toga ima. Gde to naravno, nisam upućen. Ja to nikad nisam vidio. Da, nismo naišli na takve primjere. Kako se zove već? Pearl, ja se tako zove. Pearl, ali nije ona u tom fazonu. Njeni komentari. Dobro, to ćemo da... Znaš, ona Pearl, ona bela, ona devojka što ima sad podcast. U sljedećem podcastu ću najaviti jednu ženu koja je sjajna za žene. Ono, kao ženski coach, nije naša iz Amerike, tako da to ću vam sljedeći put reći. A sada, za muškarce poruka od mene. Pre svega fizički fitness, odnosno ono maksimalno radi trenir fizički. Nemoj da se ono kao, ja malo treniram čisto, ja sam rekreativac. Ne, brate. Go beast mode, motherfucker. Druga stvar, nauči da prodaješ, nauči marketing. Obavezno, bez toga nećeš preživjeti u ovom ludom vremenu. To je treća stvar, nauči da komuniciraš sa ženama i ono što kažu žene, obično to ne misle, tako da slušaj muškarce šta treba daješ sa ženama, a ne žene, jer one jednu priču i drugu misle. I sa tim bih se složio. Volim žene, apsolutno. Znate zašto? Sad ću vam objasniti jako jednostavno. Zašto žene nisu u stanju da daju muškarcima savete šta je privlačno kod žena? Jako jednostavno. Znači, fora je da kada ti muškarac priđe, ako on već ne zna šta treba da radi, ako veruješ u evoluciju, pitanje je sad da li veruješ ili ne veruješ, pošto si hrišćanska, možda veruješ u kreacionizam, nebitno, ali u suštini svakako taj mehanizam postoji, bilo da je nastao evolucionalno, da je tako stvoren, da je tako Bog htio da ga stvori, nebitno je, znači u oba primjera je istina. A ako dođe muškarac tebi i on već ne zna šta treba da radi, ne zna znači kako da bude harizmatičan, kako da ima stav, kako da bude na prihvatljiv način dominantan, ne zna kako to da radi. Ako ti treba da dođeš i da mu kažeš, e, glej, meni nije privlačno kad ti uradiš ovo. Ti treba da uradiš ovo. Viš koliko je, kao, razumiješ? Da. E sad, on već treba da zna šta treba da radi. Jer ako bi ti njemu mogla eksplicitno da definišeš šta on treba da radi, ti bi u tom trenutku sebe dovela na biološkoj osnovi u neugodnu poziciju, jer bi ti onda rekla liku koji nije taj lik, šta on treba da radi da bi tebi bio privlačan i u tom trenutku ti sebe stavljaš u ne lepu, ne da, udobnu poziciju, razumiješ? Jer bi onda ti imala dete sa likom koji već ne zna šta treba radi, nego ti treba da mu priča šta treba da radi. I baš zbog toga što tebi biološki nije dozvoljen taj moment da ti možeš eksplicitno da definišeš, jako su retke žene koje mogu eksplicitno, precizno da definišu šta je privlačno u smislu na način koji mogu tacitno, znači po koracima, na način koji mogu muškarci da definišu, jer tebi tvoja biologija dozvoljava da ti to definišeš baš zbog toga što bi ti onda sebe zezula. I onda ti definišeš tipa, pa treba da mi bude lepo s njim, treba da bude dobar, treba da bude šta god. Znači, tako ga definišeš, ne možeš da definišeš kao što muškarci mogu. Glej, kad ona kaže energija, to znači game. Treba da kažeš foru. Fora se kaže ovako, pa. U tim situacijama, da. Ti ne možeš to da definišeš zato što tebi
ne dozvoljava tvoj sklop da definišeš, jer ako definišeš, tebi cijela tvoja biologija u fazonu šta radiš, razumiješ? Imaš otpor ka tome, da. Imaš otpor ka tome, stavljaš sebe u neprijatnost. Stavljaš sebe u ranjivu poziciju. Da, samo da se odjavim sa još jednom rečenicom. Nikad nemojte da pitate žene kako da ih zavedete. To se ne radi. I još jedna stvar, nikad nemoj da slušaš ženu kad ti priča šta da radiš. Tako je, sa ženom, definitivno. I isto i generalno. Isto istina, na primjer, retke su žene koje znaju eksplicitno, postoje na YouTube, ja znam par YouTuberki na engleskom koje znaju lepo da definišu i kao baš mogu, što mi kažemo, muški da definišu po koracima, ali to su baš jako retki primjeri. Uglavnom su ovi savjeti koje sam na ovaj način kao što sam sad opisao. Tako da, eto, to je to. To je to. Još treba ja da kažem za muškarce. Možeš, ne... Složio bi se marketing i prodaju, moraš, znaš, pošto da. Tako je društvo, predatorno kapitalističko. Da se zahvalimo, podršci i backup ekipi. Srđan Kotarnić, kamera, apsolutno. Bit će u opisu. Javite se, veliki profesionalac, veliki entuzijasta. Ima i svoj podcast, zove se Dva, o filmovima. Obavezno tako je, Srkijev podcast, Dva o filmovima. I to ćemo dokačimo. U opis profila, tako je. Hvala Urošu za prostor. Hvala devojkama koje su bile predivne, prelepe i u ženskoj energiji. Sad ćemo da pitamo odjavu za devojke. Snijamo i dalje, jel da? Imamo još par minuta. Znači, ajde za muškarce poruka. U suštini što je Jovan rekao, s tim da, ajde, malo bi ga lepše frame-o, naučite prodaj i marketing. Što se tiče žena, otvoriti četvore oči, da ne kažem ne slušajte žene. I ono što bi ja dodao, što je on nije rekao, obavezno čitajte Bibliju, molite se Bogu, posebno u ovo vreme. Da, to koristi, potvrđujem. Apsolutno. I još jedna stvar, kad obavite u prve tri oblasti posao koje sam naveo, dobit ćete najveću nagradu za muškarca, a to je stav, odnosno frame. Muscle money. Bez toga, kod žena... nećeš. Radit ćemo jednu epizodu samo muškarci za muškarce. Devojke, hvala što ste gostale. Možete, znači, da se odjavite. U suštini, mišljenje kako vam se dopalo. Da li biste došle opet? Ako hoćete nešto svoje da ispromovišete. Generalno, kako ste uživali? Nadamo se pozitivno. Možeš ti prva. Malo pre si ti išla prvo. Ništa, hvala puno na pozivu. Uživala sam i vjerujem da ćemo se opet sresti. Ok, cool. Bilo si super. Se želje. Ja hoćeš nešto ispromovišeš? Da živiš van Beograda. Mogu već, ali... Da. Pa, sigurno se može. Zapratite me na Instagramu ili bilo šta, nešto specifično? Ne, nema potrebe. Ok. Aha, cool. Broj sam vam rekao 065-2235-8527. 555-333. Okay. Izvoli i ti. Pa ništa, super ste stvarno. Svako ko želi može da dođe, nije strašno. Pozitivno iskustvo. Jel si mislila prvo da će biti strašno? Ne, nisam mislila da će biti strašno, u smislu strašno kao bu. Ali Dok nisi videla Jovana. Ne volim stavu. Da, naravno. Jovana srce se mi osvojio. Hvala. U svakoj šali ima malo šale. U svakoj šali ima istine. Hit. Da. Tako da, eto, plašila sam se samo da ne budu neke doskočice, jer vrlo da kao, radiš. Kao gača, kao, znaš, da smo te nešto uhvatili na foru, ti ispadneš glupa. Ne, nije to foru. Mislim, to ne, misliš. Ne, mislim to, ne. Ali neki ovako... Kao da, dobro, da se osjećaš neprijatno. Ne, radimo to, mi smo profesionalci. Nije nam uopšte cilj, znači ciljem je da se čuje mišljenje i fora je svako ko misli, da, svako ko je dobro, što ti rekla, dobra osoba, čak i ako ima potpuno drugačije mišljenje, može da dođe da gostuje baš zbog toga, jer treba da se čuje svačije mišljenje. Uglavnom, hvala devojkama, hvala vama što ste gledali, hvala Jovanu na kohostovanju. To je bilo to za ovu epizodu Duh i moć podcasta. Vidimo se u narednoj epizodi. Ćao. Ćao, ćao. Goodbye. Uživao sam. Ja, progovorio sam.